Dobrodošli, dragi nastavnici, dobrodošli, dragi učitelji, dragi profesori, svi koji živite, obitavate u školi, oko škole i svi dobri ljudi koji gledaju ovu epizodu. Tako je, i bibovih nastavnika, svih ostalih, dakle. Nas je gotovo sramota da priznamo našem sljedećem gostu da smo mi tek nedavno saznali da je ovo što mi radimo neki podcast, a više ćemo o tome pričati. Hvala vam što nas pratite, što doprinosite tome da se o obrazovanju priča na sav glas, a mi smo se nekako odlučili da čitav svijet dovedemo samo da o obrazovanju pričamo sa nama. Drugar, i krenut ću sa opaskom iz tvoje posljednje epizode, zahvalio si se drugaru što se iscimo što je došao iz Novog Sada do Beograda, a tebi hvala do neba što si iscimo se iz Beograda do Sarajeva i pritom onih tri sata koji ste život promijenili između Užica i Čačka. praznični dan na magistralnom putu je iskustvo za sebe, ono. I baš ti hvala. Hvala puno. Ne znam kako da ti se zahvalim. Ne treba mi se zahvaliti. Hvala vama što ste nas zvali, što ste nas ugostili ovako divno. Svaki izgovor da dođem u Sarajevo je dovoljno dobar izgovor. Pa makar i beseda obrazovanja. Nije bitno šta je, makar je na pola dana, makar je na dva sata. Vjerujem i kad god putujemo negde po bivšim republikama i kad god smo u nekom tranzitu, uvek gledamo da li možemo nekako da zakačimo Sarajevo, barem ono, ručak jedan, nešto, znaš. Uvek gledamo kako, na koji način možemo da dođemo. Svaki izgovor da dođemo u BiH generalno je uvek dobar, i posebno i zbog prirode, i zbog ljudi, i zbog ono, nekako ovde je bilo i ostalo što god ljudi mislili, ono, kako to kažu, mesto gde se kulture mešaju, znaš, i gde izviru najrazličitije stvari, i uvek je, ima neku energiju gotivnu koja mi je, znaš, posebno kad dođem u Sarajevo, osjećam se drugačije. I uvek sam voleo i mislim ću do kraja života voliti taj osjećaj. I drugi najdraži grad je Goraždelj. Goraždelj, Rogatica ima posebno mesto u srcu, ženina, familija je iz Rogatice i sela Zakoma u blizini Rogatice, tako da tu smo, evo, ćerkica nam je trenutno tamo kod babi i dede, dok se mi družimo ovde po Sarajevu, da. Dobro, druži. Namir je spremio odmah da te... Hoću odmah krenuti. Pa zamolili su nas da ne budemo blagi, isto kao da si ti neko ministarstvo, pa da nešto ne budemo blagi prema tebe, ali bit ćemo. Kao prema svakome što smo blagi ili negdje. Dakle, podcast je takav, dakle, da mi doslovno se držimo obrazovanja, ali to nam je zapravo početak, iskoristimo i priliku da odemo dalje. Mene ovo zanima, kako je biti sa druge strane mikrofona u podcastu? Kako je u odnosu... Pa isto. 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 Dakle, to je prednost podcasta. Jel? To je prednost gost podcasta. Ili domaćin. ravnopravni smo. Zato što to je ono gde sad se mi nalazimo na jednom terenu informisanja i obrazovanja publike. Jer je novi format i ljudi sad taj novi format posmatraju u odnosu na tradicionalne formate tradicionalnih medija na koje su navikli. I u tradicionalnim medijima ti imaš tu formu intervjua u kojoj ja kao intervjuer formulišem i postavljam pitanja i gledam da budem koncizan, kratak, sažet, da usmeravam razgovor u određenom toku, u određenom vremenskom terminu, u onom određenom vremenskom formatu koji imamo. I to znači da ja u tom formatu ne oduzimam previše vremena gostu, gost je taj koji treba da odgovori na pitanja, ja imam ono eventualno spisak neki ispred sebe ili nešto i usmeravamo se i pripremam se za taj intervju na takav način. Podcast je daleko ležernija forma, mnogo prirodnija, opuštenija, i tu je fazon da su intervjuer i gost zapravo ravnopravni, potpuno, i ono što ljude privlači podcast formatu jeste upravo ta atmosfera, ta intima jednog ono običnog ljudskog razgovora koji je ispunjen svim ljudskim manama i svim ljudskim vrlinama i koji dobija tu dimenziju familijarnosti, znaš, koju nemaš na takvim formatima kao što je tradicionalna televizija ili radio. I neograničenost formata, eventualno kod mene slučaj neograničenost formata, pričamo koliko prirodno razgovor traje, pa makar to bilo i 5 sati. Ko da se formalno na sat vremena, ali rijetko kada se zadržimo. Ali moraš po čerkicu, tako da ćemo morati. Lagano, dobro njoj tamo, znaš. A ne sumljam. I onda ja doživljavam zapravo podcast kao druženje više nego kao nekakav ono sad format u kojem mi moramo da budemo u strogim uzusima i da komuniciramo na taj način. E sad ide ovo teško pitanje koje je Nedim najavio, zapravo da počnemo. Orhan Pamuk u knjizi Istanbul, kada govori o svom sjećanju, nečemu u jednom trenutku govori o svom periodu školovanja. I on kaže, dakle, počinje to poglavlje rečenicom, dakle, ja sam u škole naučio da su jedni ljudi glupi,
a da su drugi još gluplji, pri čemu misli na sebe, u smislu ono kad je shvatio da dolazeći iz bogate, obrazovane porodice u nekom trenutku, ono, shvata da zna sve odgovore, da drugi ne znaju te odgovore, mm-hmm. i da on svaki put trči da digne ruku i da se pokaže dominantan. Šta si ti naučio u svom školovanju? Šta je tebe škola naučila? Sad je to malo teže pitanje. Trigger. Da, možemo, možemo. Razmišljam samo koja početna pozicija da mi bude. Dve stvari između kojih razmišljam. Jedna je da li da govorim sa naknadnom pameću u kontekstu kako sam ja vremenom... I on govori sa naknadnom pameću. Dakle, doslovno ovo je kad osvijetli se reflektorom sa ono nekim drugim znanjima koja... To kao, da li da govorim sa naknadnom pameću kako danas, blizu svoje 40. godine, artikulišem i razlažem i dekonstruišem i tumačim šta se zapravo dešavalo u tom periodu, ili da govorim iz ugla deteta tog perioda kako je to samo sam ja doživljavao, ne znajući za sve te velike reči koje ću da upotrebim da bih to objasnio. Da bih to objasnio, to je jedna strana, a druga strana je da li u kontekstu škole i obrazovanja da se ono usko i kolokvijalno držim onoga što prosječan čovjek smatra kada izgovori reč škola i obrazovanje, ili da se držim šire konteksta, jer ono obrazovanje je zapravo daleko široki šire, daleko tako, šire tako. Od same zgrade fizičke tako, ustanove tako, u kojoj se nalaziš tako. I tih časova na kojima sediš. Da, znači. Ali na umu si primoran. Da, između ostalog. Da. Tako da, znaš, to su sad te zapravo četiri tačke na kojima... Ogromne tačke na kojima ja sam... Raskrsnice na kojima stojimo i koji ćemo narativni rukavac da uzmemo. Ja sam stavio ovdje, naučio sam, naravno da nisam, žalim što i sretan sam zbog. Aha, Ali blizu je to. Evo ovako. Ajmo nakrad na pamet. Ajde nakrad na pamet. Prve stvari koje sam ja naučio u školi su pitanja pravde, nepravde, privilegije. To su stvari koje sam naučio. Ne mogu da govorim ni o čemu drugom prvih pet razreda, šest, možda čak i cele osnovne škole. Stvari koje, ako kažem šta u srcu i duši nosim iz tog perioda i čega, što mi prvo pada na pamet, ono po to nekom asocijativnom nizu, kad me pitaš, pa imaš sekundu da odgovoriš, pa što ti prvo padne, pravda, nepravda, privilegija, to su stvari, tamo sam naučio da je život nepravedan i tamo sam naučio da nisam privilegovan, odmah postavio me život na mesto, da neki socijalne strukture, odnosi, taj socijalni kapital, te stvari sam osjetio. I onda su me one oblikovale u velikoj meri. I moj odnos prema školi, moj odnos prema drugarima, po znacima navoda drugarima u školi, pošto ta prijateljstva nemam sačuvana manje više, jer nisu ni bila neka prijateljstva. Bilo je teško vreme, bilo je zeznuto vreme na mnogo nivoa i škola je više bila ogledalo života koji smo živjeli nego što je bilo mesto koje će nas sačuvati od toga. Znaš, nikakva zelena oaza. Nikakva oaza nije bila. Ona je neki način usisala te privilegije društvene, prebacila ih u učionicu i naglasila, perpetuira ozbiljno. Da, ozbiljno. Dakle, to je bilo. Tu sam naučio da sam siromašan, tu sam naučio da sam drugačiji, tu sam naučio da ne pripadam. Tu sam naučio da me ne vole i da me ne žele. Znaš, to sam naučio u učionici i u školskom dvorištu. Pa sam onda nisam uklapao, pa su me prebacivali iz odeljenja u odeljenje, pa su me onda prebacivali iz škole u školu, tako da nisam se baš snašao najbolje. S obzirom na to da imam sestru rođenu koja ima Downov sindrom, tu sam naučio i da se na mnogo nivoa mi razlikujemo od ostalih. Znaš, pošto sam ja iz mešovitog braka i etnički i konfesiono i rasno. U Bosni se opet vratilo pitanje mešovitih braka. Da, znaš, tako da... I to sam naučio... Sve. To sam vrlo naučio, jasno su nacrtali. Tako? To su mi nacrtali odmah prvi dan škole, znaš. Zato što nekako odrastajući u ulici iz koje smo, u kraju iz kojeg smo, tu smo, znaš, od dana rođenja tu su s komšijama, svi smo zajedno, svi se volimo i tu se te razlike nisu videle. Smo mi tu komšije, bila je ta pripadnost u kraju, smo tu naši. Znaš, pomažemo se, družimo se, odrastamo, volimo se, mrzimo se, sve smo zajedno. I onda kad sam došao u školu, ja sam imao tu okolnost da odlazak u školu nije bio susret sa decom iz kraja. Jer s obzirom na to da moja sestra ima Downov sindrom, morali smo da idemo u školu gdje su tada postojala ta specijalna odjeljenja, su se nazivala. I škola koja je zapravo u kraju iz kojeg sam nije imala specijalno odjeljenje, pa smo morali da idemo u školu u drugom kraju grada. I onda kad sam došli prvi dan škole, ja zapravo su se sva deca koja su se sretala, su se već znala
iz svojih ulica i to, a ja nisam poznavao nikoga. Naš sestra i ja nismo nikoga poznavali, mi smo bili potpuno novi i onda je ta barijera bila strašna, a onda kada te vide prvi put, procenjuju te na osnovu nekih ono, karakteristika koje dete može da skapira u tom trenutku. Koje kupi, odrastajuće društvo određeno. Odrastajuće društvo u kojem smo bili, dete su ogledala tog društva, tako da nažalost ne mogu da kažem da sam poneo neka baš divna iskustva iz tog najranijeg perioda. Kasnije sam imao naravno brojna lepa iskustva, ali to je došlo kasnije i kada se formiraju neka prijateljstva, posebno što su me prebacili iz odeljenja u odeljenje i škole u školu, pa sam ja kasno počeo da formiram ta prijateljstva. Tek kad sam došao po svoju poslednju školu koju sam bio, Veselin Masleša, koja je već bila i u mom kraju gdje sam odrastao. Gdje si imao djeca koje tako da kad sam došao u odeljenje, već sam znao 10 ljudi iz ulice, znaš, tako da je tu već bila bolja slika. Da, već je bila bolja slika, tako je. I tu je već stvar bila nešto drugačija, mada su se, znaš, te klasne razlike su bile strašno izražene i to se vidjelo na svakom koraku, od patika koje nosiš, od ono, odeće koje imaš, od tad je bilo ono, ja sam, pošto mi bili siromašni, mi smo bili ono gratis dete u odeljenju, pa tačno se vidi šta je dolazilo od... pa znaš, zato što šta god da je, skuplja svako da pomalo. Nažalost znam. Da, znaš, i to je nosilo opet svoju stigmu, sramote, znaš, i način na koji se odnose i obraćaju i način na koji se nosiš. Naravno, ovo... na koji se nosiš pre svega sam sa sobom. Jel možeš sad, sad iz ugla, ne nakade pamete, nego iz tog dijela, jel ti bio problem ustati ujutro otići u školu? Jeste, bio mi imaš problem. Imaš sad psihosomatiku u školi? Kako se ošćaš u blizini škole? Pa nemam. Jel te nervira miris škole, kao ono kod zubare? Ne, ali sam imao jednu vrlo zanimljivu situaciju pre nekoliko godina, ne mogu tačno se setiti, ali recimo na 3-4 godine, radio sam mali dokumentarni film koji nosi naziv Pravo na život, mogu ljudi da ga nađu online. I taj film je zapravo adresira problem osoba sa smetnjama u razvoju, sa intelektualnim teškoćama i tako dalje, s obzirom na istorije sa mojim sestrom i igrom spletom okolnosti, eto, celog života sam upoznat sa sistemom socijalne zaštite u Srbiji koji je tamni vilajet. Znači, to je, početi samo da opisivanje problema socijalne zaštite u Srbiji je, ono, ne, previše vremena bi nam uzelo samo da opišemo krug oko svih problema, kamo li da počnemo da ih razložimo. I jedna od problema socijalne zaštite je bilo to takozvano stanovanje uz podršku, sada ne se ne bavim time, koje je ukinuto bilo na teritoriji Beograda i dalje ne postoji. Da, je ukinuto i dalje ne postoji. Onda sam se ja bavio tim problemom, zato što su postala neka deca koja su 14 godina bila, deca, nisu deca, su odrasli ljudi zapravo, 14 godina su bili u sistemu stanovanja uz podršku, samo im su im oduzeti ti stanovi i vraćeni su domove posle 14 godina života, slobodnog života. Znači, to je katastrofalna stvar i mi smo snimali taj period. To sam želeo da snimim, to kako im ukidaju to stanovanje i vraćaju ih nazad u domove i da negde se pozabavimo tom problematikom. I u kontekstu toga, ono što sam shvatio radeći dokumentarizam jeste da moraš da pronađeš tačku identifikovanja da bi probudio empatiju kod ljudi. Bez identifikacije nema empatije. Nećeš je probuditi. Uvek će biti to neko drugi, nešto strano, nešto drugo sa velikim D. Znaš, i ljude to generalno ne zanima. Posebno kada treba da emituješ na televiziji nekom tradicionalnom mediju, u 9 uveče kad su oni radili ceo dan, hoće neku razon, još mi ti dođeš s teškim pričama, znaš. Ali to nije onaj entertainment kao što imaš te neke emisije gde kao nađemo neku jadnu porodicu, pa eksploatišemo dajemo pomoć, priče. Dajemo se, pomoć, dižemo im kuće i to, pa ti eksploatišeš tu neku patetiku. I još glasaš. Da, još glasaš. Za porodicu, to je bilo... Znaš, pa to neki, ta neki sentiment taj, znaš, i to... pa onda stvoriš tu katarzu, pa jao, pa smo im poklonili nešto, pa svi plaču, pa jao, kakva divna emisija. Znaš, kod mene, kod onome što smo mi radili, nije bilo toga, nego, znaš, prikazujemo problem i ne ostavljamo... Znaš, ne nudimo ti ono entertainment value u kontekstu kao katarze, niti prikazujemo ružičastu, brate, problem je i treba da ga rešavamo. Znaš, eventualno imaš neki call to action na kraju, znaš, nemaš ništa drugo. I to ljudi naravno ne žele da gledaju, znaš. I imali smo ono, prema tim
analitikama vidimo kao broj ljudi koji počne i broj ljudi koji završi gledanje, znači to samo ovako, nemoj beži, bre, daj neku zabavu. Ne? I onda sam ja pokušao da pronađem način kako da vežemo ljude i shvatio sam da je jedini način da sad ja kroz nekakav testimonijal prikažem naš život, suživot sa svojom sestrom. I onda smo napravili tu paralelu. Bavimo se problem, sistemskim problemom, ali prikazujemo... Kroz jedan primjer. Kroz jedan primjer života moje sestre i mene, jer je moja sestra također bila u tom programu tog stanovanja i ona je ostala također bez mesta za stanovanje, s time da je ona imala dovoljno sreće u životu da ima mene. Da. Znaš, ovi drugi su bez porodica, srodnika, bez staratelja, vraćeni nazad u sistem, koji je katastrofalan, znaš. I to su životi u koji su, to su nevidljivi ljudi, nevidljivi životi, znaš. I onda kada smo se bavili time i snimali teo, caj teo period, rediteljka Senka, koju pozdravljamo ovom prilikom, i naša producentkinja Loca, koju također pozdravljamo ovom prilikom, Olivera, su bili u fazonu, hajde sada da posjetimo te neka mesta vašeg detinjstva. I onda smo išli u moju prvu osnovnu školu, Zmaj Jova Jovanović. Tu daleko od mjesta. Tako je, u naselju Braći Jerković, gde sam bio... gdje sam proveo prvi razred osnovne škole. Ali vjerovatno slučajno, ja sam direktor osnovne škole koja se zove Bašakić. Ona se do 73. zvala Jovan Jovanović Zmaj, da. A od 73. se zvala Veselin Masleša. Sad kao to po nimi, Zmaj Masleša. Da, to je to ti, vidiš. I onda smo otišli u školu koja je ista. Znaš, ista je. Ja, ostalo je sve. Ostalo je isto sve. I tad sam imao... tad sam imao jednu emotivnu reakciju za koju nisam ni znao da je tu. Razumeš? Znači, probudilo neku emociju... Da, koju nisi razmišljao, nisi imao... Znaš, znači, nisam... Teška je bila, znaš, bila je teška, ono, znaš, dovela me na neku, znaš, nije mi bilo svejedno. Nije mi bilo svejedno toliko godina kasnije, ali da, znaš, nisam je, znači, ni u jednom jedinom trenutku svog života, od kad sam otišao odatle, ja nisam pomislio više na tu školu, nisam pomislio na te ljude, ni na šta. To prosto nije bio deo ni u jednom aspektu mog života. Ali negdje embedded bilo. Ne, a vidiš, čudno je potpuno. I onda sam došao, ono, 30 godina kasnije sam došao tu. I taj, znaš, miris škole, izgled, kad je zazvonilo, pa kad su deca istrčala iz učionica. To smo kao da se vratio. Ono. Kao neki trigger, bam, samo me. Pritom sve isto. Znaš, i prije 100 godina i bit će i za 100. Znaš, da, to je, znaš, i samo je nešto probudilo u meni. Još sam se sa sestrom vratio, pošto smo nas dvoje snimali, smo dokumentarno, pa smo nas dvoje zajedno došli. Pa su ovi kontaktirali školu, pa su nas našli u registru tamo, znaš, evo imamo... kada ocene i to, znaš, pa kao idemo da vidimo dnevnik, brat. Nemoj. Znači, ono, znaš, to je bilo baš onako kao, znaš, kao neki tuđi život da posmatraš, kao da nije tvoj, a opet tvoje, znaš. Znaš, u kojoj ljudi ima problem sa školom, pa i ne osvijesti ga i ne promišlja, ali susret sa školom, pogotovo roditelja koji dolazi na roditeljske, ta psihosomatika je dokazana i postoji. I očigledno da dobar dio ljudi nosi neugodna iskustva. Nije ona baš tako romantična i pjevljiva. Ali kako je to lijepo jedan čiko iz 19. vijeka definirao, od kolijevke pa do groba, najljepše je đačko doba. Da, zavisi kako kome. Znaš, da, vjerovatno jeste bilo, znaš, jer je bilo malo škola. Znaš, ako ja se sjećam prvi dan škole, na primjer, kad smo došli, ulazimo ovako u glavni ulaz škole. I sad imaš, tu su sad stepenice s leve strane i hodnik i stepenice, znači od tog glavnog ulaza levo su učionice, i što ja znam, i gore kad se popneš na sprat, svuda su učionice, ali na glavnog hola, desno, samo jedan hodnik ima, i na kraju tog hodnika je to takozvano specijalno odjeljenje, koje su deca zvali specijalci. Znači to doslovno određeno, arhitektonski, prostorno smješteno, izdvojeno. Znaš, i to je ono... udžbenički primjer getoizacije. Znaš, i sad ja dolazim... Diskriminacije. Znaš, sad ja dolazim sa svojom sestrom, ulazim unutra i razdvajaju nas i ona ide tamo. Znaš, sad tu je bio kao neki dnevni boravak mali, pa iza dnevnog boravka na kraju posljednja učionica, ono koja gleda na ulicu tamo, razumiješ, na kraju hodnika, tu je specijalno odjeljenje, skroz izolovano, ovako na kraju u zapičku. I onda ona odlazi tamo, a mene odloče na drugu stranu neko odjeljenje, smeštaju.
I sada ja čekam, naš, valjda odmor ili šta već, da se nađem sa sestrom, da, naš, malo su mi maglovita ta sećanja, pa ih malo više rekonstruišem, pa poprostit će mi ljudi ako sam nešto izmislio, ali u suštini, naš, ključne stvari su tu. I valjda, da li neki prvi odmor ili šta, ali već ja sad se vraćam, hoću da vidim gde je sestra, kako je ona, jer, znaš, ono, odrastali smo tako i majka je u nas usadila da moram da vodim računa o sestri. Valjda to je prirodno negde tako valjda bilo. Ona jeste do duše godinu dana starija od mene, ali znaš, okolnosti su takve kakve su. I ja se vraćam i sećam se da sam dolazio i onda su tu neki klinci već bili koji su zezali te specijalce. Znaš, po znacima navoda specijalci, sad oni njima se rugaju, dobacuju im, znaš, kako to već ide i moja sestra je kako među... Kako to djeca dobro radi. Kako to djeca dobro radi. I moja sestra je tu među njima i sad ja dolazim. Znaš, dok, pošto nas ne pozivio, niko ni ne zna da je meni to sestra. Nego koji, ajde, kao da ih tamo zezamo, da ih ne znam šta, razumem. Ja odjednom vidim, znaš, to je taj prvi zid, da je ono ti intuitivno osjetiš ogromnu nepravdu, alo, kao, znaš šta. I ovaj, ja sam tad već sam se prvi put potukao u školi. To je bilo, znaš, moj prvi dan. Odmah, to je, znaš. I onda je to postala jedna, onda se pretplaćuješ na jednu matricu ponašanja, na koju niko, znaš, ne reguliše, ne obraća pažnju. Etikete, pa gdje god dođeš i kad želiš da izgradiš novi imidž sebe, pa da nisi te etikete nosiš. I to jako brzo se to, znaš, to je ono, bude glasan bam, to se odmah proširi to. Po odeljenjima, po učionicama, ti odmah dobiješ etiketu i ti posle s time ne možeš... U obrazovnom sistemu gdje god da se da, znaš, i ne možeš ti s time da se izboriš posle, znaš, i onda ja stalno... Je li uopće ovako... moguće sticati obrazovanje sa takvom etiketom, sa takvim odnosom. Pa ne znam, odnosom. Znaš, ono što ja pamtim je to, kao ne zovute na rođendane, ne zovute na okupljanje, znaš, to je sve. I uvek je, kad god se nešto organizuje, uvek je problem šta ćemo sa njime, šta ćemo sa ovime, šta ćemo sa onime, to je ono što ti nosiš, znaš, to da, s time se vraćaš kući, pa onda ja ne želim u školu, znaš, ne mogu ovo, ne mogu ono. I ja sam, na primjer, prvi razred osnovne škole završio sa tim vrlo dobrim uspehom, zato što nisam imao prvi. Da, prvi osnovni. Znači, nisu svi se pecali u prvom. Ja sam prvi završio sa tim vrlo dobrim uspehom, valjda zašto nisam imao dovoljan fond časova, jer nisam često odlazio u školu, nisam mogao da idem u školu, znaš. Da sad možeš da im kažeš šta bi volio da je bilo drugačije prema tebi. Mm. Evo, prema tebi. Šta bi im rekao? To je sad dosta emotivno za mene, znaš. I dalje, znaš, ima taj snažan emotivni trigger kad razmišljam o tim stvarima. Neverovatno, toliko je vremena prošlo, odrasla sam osoba. Znaš, ali tako mi isto radi kad vidim decu tog uzrasta kojeg sam ja bio, kad vidim tu nepravdu među decom, baš mi bude teško. Onako kao da me stegne nešto. I... Jer, znaš, proživio si ovo. Da, znaš, tačno vidim kakva ih putanja čeka. Znaš, tačno vidim kakva ih putanja čeka, jer nekako kao da se društva nisu promenila tad. Kao da se ništa nije promenilo, znaš. Ono što bih ja voleo, ne znam, teško je, ali ono što bih ja voleo jeste da nekako probaju da obezbede ambijent takav da se osjećaju sigurno i prihvaćeno. Znaš, jer znaš, nama život nije bio sjajan van škole. Znaš, ni u kući nije bilo sjajno. Znaš, nigde nije bilo sjajno. I nedostajalo mi je mesto gdje bi mi bilo sjajno. To mi A škola je mogla biti to mjesto. Škola treba da bude to mjesto. Nedostajalo mi je mjesto gdje sam mogao da dođem i da ne moram da razmišljam o nekim stvarima. Znaš, to mi je nedostajalo. Safe zone. Da, to mi je baš nedostajalo. I to mi je nedostajalo dugo u životu. Znaš, ja sam, jedan od razloga zašto radim ono što radim jeste zato što sam u životu postao, to je tamo pominjen, turista. Znaš, nađem nešto pa probam da vidim šta je, pa da pripadam, pa onda drugo, pa treće, pa sam naučio da se selim od mesta do mesta i da upoznajem ljude koji se identifikuju sa određenim grupama, sa određenim aktivnostima, sa određenim životnim zanimanjima. Znaš, i stalno me zanimalo šta je to što okuplja ove ljude, čemu se oni vraćaju, što je to čemu pripadaju, što toliko pasionirano, strastveno vole. Znaš. I onda sam ja počeo priča o tim ljudima koji se bave različitim stvarima, ali da ja sam nigde nijednoj nisam pripadao. Jer nisam mogao da nađem svoje mesto pripadanja. Znaš, bio sam ipak previše drugačiji za vreme u kojem smo živeli. I to je tako negde ostalo. I nigde se nisam usidrio. I onda je zapravo moje pripadnost je permanentno stanje kretanja. Znaš, ja sam večiti turista, putnik koji ono, od fenomena do fenomena upoznajem ljude i ne zadržavam se nigde. Znaš, i sve dok se krećem, dobar sam.
Ovaj, i to je moje sidrište zapravo postalo negde. Zato što, kretanje. Kretanje, zato što nigde nisam pripadao. Znaš, i taj nedostatak identifikovanja, taj nedostatak pripadanja, taj nedostatak da nešto možda nazoveš svojim domom, svojim okruženjem, ovde sam svoj među svojima. To nikada nisam imao. I to mi je u tom periodu strašno nedostajalo. Strašno mi je nedostajalo da budem negde i da pripadam negde. Da znam da sam ovde siguran. Svima nam to treba. Da znam da ovde ne moram da brinem ni o čemu. Znaš, to je slično kao sad kad sam postao poznat. Strašno mi je važno da budem u krugu ljudi gde mogu da se opustim, gde ne moram da mislim da li me neko posmatra, da li me neko slika, snima, da li će neko sutra da priča, evo ga napio se, vidi ga kakav je. Da mogu bre da se napijem i da brljavim i da to bude okej, kao što svako svaka od nas, druga osoba, naravno. Kao svako od nas nekad želi da se opusti, znaš, i da može tako da se, no, a kada postaneš negde, barem u Srbiji me dosta znaju, i onda ja sam izgubio tu mogućnost, tu privilegiju, znaš, to je zapravo privilegija, znaš, izgubljenje anonimnosti je strašna stvar, ali je shvatiš te kad izgubiš, znaš. Ne mogu da se žalim, nije mi loše u životu, daleko od toga, ali je slično osjećanje, ali slično osjećanje, znaš, s time da se ja sad u tome lako snalazim, jer sam u tome manje više od uvek nisam pripadao, znaš. I ovaj, to je ostavilo ogroman trag, ogromne posljedice, i dan danas se negde borim sa repovima toga iz tog perioda. Znači. Kažeš, dakle, nije škola bilo to mjesto, kući također, ono, problemi. Šta je bilo gdje si mogao naći, makar privremeni? Nisam imao. Nažalost, večito traganje. To je večito traganje. Nisam, nažalost, imao nigde. Ti povremeni u smislu, ne. Znači, dešavala su se mjesta, na primjer, venčani kum mog oca, Mohamed Harmuš, ovaj Marokanac, koji je radio tada i do dan danas u marokanskom ambasadu i koji mi je praktično bio otac, ono, kojeg nikad nisam imao. On mi je pomogao u jednom trenutku oko moje 14. godine da mi izvuče s ulice, i upoznao me tada sa nekim ljudima koji su me odveli u atletski klub Crvena zvezda tadašnji u Beogradu, i gde sam ja sad odjednom došao kao da treniram atletiku. I jedan deo mog života je stadion, taj gde sam trenirao atletiku, bilo to mesto. Znaš, imaš ceo jedan život koji je takav kakav je, ali onda spakuješ stvari u torbu i odeš na stadion, i tamo su neki ljudi koji nemaju nikakve veze ni sa čim u tvog dosadašnjeg života, koji žive neke druge živote, koji ne znaju ništa o tebi, nemaju nikakav kontekst. I tu zanima ih samo taj trening, vježba, dogovor. I zanimaju jedni drugi, drugari su, znaš, ali tu sam mogao da budem šta god sam hteo, znaš, nije bilo nikakvog kontekста. Recidiva koji nosi. Ništa, nikakvog, znaš. I onda sam ja bio taj, dođem na stadion 2 sata pre treninga, ostanem 3 sata posle, znaš, tuširam se sat vremena, ostanem sa sljedećom grupom koja tu trenira. Jesi makar držao neki rekord? Dobar sam bio, bio sam baš dobar. Bio sam prvotimac zvezdini, to šta? Šta? U kojoj disciplini šta žuva? 800, 1500 i štafeta 4x400. Ja mislim sada po cijeli života da ne bi istračao ni 800. Pa ja isto, verovatno. Ma dobro, ja se trudim, malo treniram i dalje, ali ne živim tako zdravo kao što sam živio tada. I sećam se toga, znaš, da tog perioda, taj period mi je bio ono baš dragocen, i on me je spasio u velikoj meri, i mom kumu koji mi je tada uputio tamo, i svim tim ljudima sam beskreno zahvalan. I to su recimo neka prijateljstva. Što zapravo koja pokazuje koliko institucija bilo kakva može pomoći, ono. Ako su ljudi u njoj ispravni, znaš. Ovo je važno zbog naših nastavnika koji nas gledaju. Mnogo je takve djece. Dakle, Bosna i Hercegovina nije ništa različita. Mnogo je nevidljive djece, mi često pričamo o njima. Jedno je socioekonomska pozadina, i to trećina stanovništva živi u vrlo lošoj, odnosno na granici ekstremnog siromaštva. Dakle, ne siromaštva, ekstremnog siromaštva. Ova druga trećina nosi recidive rata i tako, to su, kako ih zovu, disfunkcionalne, ali prezirim tu riječ. Dakle, porodice u kojem nedostaje jedan roditelj i tako, i pune su bosansko-hercegovačke škole. I zato ti fala je to što si podijelio. Mi nismo htjeli ići u tom smjeru, ali taj osjećaj sigurnosti i pripadanja je nešto što škola mora da ima. Mora da njeguje, mora da ta kultura postoji, bez obzira na osobu, nastavnike, to. I onda se dešava to, recimo, kad smo bili u toj poseti nazad u osnovnoj školi, upoznao sam jednog dečka, Petra,
I meni je to neverovatno. Znaš, sad opet negde otvoreno je za polemisanje, meni je neverovatno, ali možda postoji nekakav razlog zašto je to tako i dalje postoje ta specijalna odeljenja. Znaš, škole čitave specijalne. Znaš, čitave, da, ali postoje ta specijalna... U školama. Ovdje to nema. Znaš, ovdje i oko nas ima. I toj školi, Jovan Jovanović Zmaj, Zmaj Jovan Jovanović, ne znam kako su je. Čika Jovan Zmaj. Znaš, i dalje je ista, i dalje postoji to specijalno odeljenje. Sad oni imaju deo tog nekog inkluzivnog programa, pa sad stavljaju decu sa nekakvim smetnjama, da li sa autizmom, da li sa nečim drugim, stavljaju ih u odeljenje, u redovne. I sad postoje onda, i onda mi objašnjaju, ako postoje roditelji, onda da je to, i onda sad postoje roditelji koji se bune, znaš, pa onda... Cijela sad jedna dinamika društvena se stvara, svega tu stavili ima. Stavili su roditelji protestovali da im ne idu djeca s romskom djecom. Znaš, mislim, takve stvari, ali mi onda pominje neke dobre primjere toga. Sad, postoji brojne nemogućnosti u toj praksi koje su što zbog problema sredstava, zbog problema edukativnih programa, znaš, mislim... Znanja svih koji trebaju svi, za takvu vrstu rada, metoda nastave u kojoj svi sjede. Tako, nije crno-bijelo. Da, nije to samo doneseš odluku i rešili smo problem, znaš, to je ono što mnogi ne razumeju, ali ajde sad ne ulazimo u to. Ali mi navede jedan primjer, kaže, dva primjera mi je naveo koji su dosta simptomatični za to. Jedna stvar je, to je ono gdje se obrazovanje... ne završava u školi, znaš, i gdje je odnos i građanje životnih okolnosti i građanje deteta se ne završava u školi. Gdje, na primjer, postoji jedno dete koje se nalazi u tom specijalnom odjeljenju, ali koje pohađa nastavu sa drugim odjeljenjem, tim nekim tipičnim, nazovimo ili kako god. Znaš, kao je dakle deo tog inkluzivnog programa. I kad god je svake godine fotografisanje sa odeljenjem, roditelji insistiraju da se dete fotografiše, da se ne fotografiše sa svojim drugarima u kojima je u specijalnom odeljenju, nego se fotografiše sa decom iz drugog odeljenja jer ih je sramota od rodbine. Znaš, da sami roditelji žive iluziju neprihvatanja, sramote koja vodi u dublju izolaciju i onda ta izolacija i to osjećanje sramote se samo od sebe uvećavaju uzajamno, a najgore od svega je što onda ljudi koji žive takav život misle da je ono što se dešava njima se dešava samo njima. Znači nema osjećanja... Da oni podijele s nekim, da traže drugi... A ne znaju koliko u životu znači kad sretneš nekog drugog koji ima, shvatiš da niste jedini sa tim problemom, ima nas još mnogo. Znaš, i niste vi krivi što vam se dešava to što vam se dešava. Znaš, i niko tu nije kriv. I da vi nemate nikakav problem, društvo ima problem. Tako je. Znaš, kao, tako da... Remete nam komoditet i privilegije. Tako je, znaš, i usamljenost je možda ključna reč sa kojom se suočavaju porodice i ta deca i svi njihovi srodnici. I to je ono što je naš problem bio. To ja znam, meni je, ako bih jednu reč iskoristio za celokupno svoje odrastanje, ključna reč, ako bih jednu morao da izaberem, to je bila usamljenost. Usamljenost bi bila ta reč. I sad ima naš... A drugi, sad jedan svetliji primjer da kažemo, kad smo mi snimali, tada je bilo svjetsko prvenstvo u fudbalu. I onda su bili neki naši fudbaleri reprezentativci. Koji je bilo 18. 14. Pa tako, ne, 18. valjda. 18. Naša, ne, Rusija. Pojma, ne pratim. Pričaj o tom, ja ne da, ne pratim fudbal. Ne, ja samo zbog godina, ono, da vidim. Ne pratim nijedan sport sa loptom. Znači, ne pratim generalno profesionalni sport, mene zanima, tako da stvarno ne bih mogao ti kažem. Samo znam da je bilo zbog gdje je za priču važno. Ali ne znam koja godina, niti koje igru, niti gdje si igralo. Ali su neki fudbaleri dolazili da potpisuju albume sa sličicama. Je, Paninijeve. On je preskupi album. Paninijeve. Paninijeve, te, da. I sad mi taj nastavnik Petar iz tog specijalnog odeljenja priča kako jedno dete koje je deo tog odeljenja, koje pohađa također, dakle, deo je tog inkluzivnog programa, je došlo sa svojim albumom, jel te, da potpiše da je bilo u tom redu, onda su ga ova deca su ga zajebavala to i čikala i izbacila iz reda i ono ponižavala i šta ti ja znam i uzeli mu album i pocepali i šta god, znači jasna je slika otprilike. I onda mi kaže, desila se nevjerovatna stvar, sutradan dečko je ono uplakano otišao, što već desila se nevjerojatna stvar, sutradan dolazi jedan dečko iz starih razreda, iz sedmak ili osmak,
ovaj, koji je poznat kao bully, ono neki, znaš, tu lokalni bully u školi, da, prvi bully, jedan od tih, znaš, prvi bully škole, koji je, kaže, došao, kaže, nastavniče, rekao, da, kaže, jel tu taj dečko, kaže, ne znam, nije došao danas u školu, e, znači, nastavniče, ja sam juče bio tu, video sam šta su mu ovi uradili, a taj dečak ide sa njime u razred, inače, on je deo tog inkluzivnog programa, ima inkluzivni program, i onda je ovaj to video, i onda je on onda on uzeo svoj album, sačekao je redom, su potpisali, onda on došao i hoće njemu da pokloni taj album za sličicama, znaš, razumeš, e, kako dobrota mnogo više raspadne nego tako da, i onda kad mi je to ispričao, znaš, tako da transformativno je, znači inkluzivnost, naravno, to evo pokazuje i primjer, dakle program inkluzivnosti je prirodan, potreban i važan, ali ono što je meni ključno u svemu tome, nije samo što je neko, znaš, potencijalno dobro delo učinjeno i što postoji nada, razumeš, i za inkluziju tog deteta koje je isključeno bilo u tom trenutku, koje živi verovatno tragičnu sudbinu, da. Nego što i u tom tipičnoj populaciji, znaš, postoji transformativnost i kod nekoga, koji je i bully potencijalni, oboje će možda biti na dobrom putu života. Ali zbog toga je inkluzivnost bitna. Upravo iz toga. Jer je dvosmerna ulica. Tako je. Tako. Jer ona nije tu samo zbog ovih koji su sa problemom, nego i zbog nas, tipični. Zbog svih nas. Važan moment je to da ti gradiš socijalni kapital, da to je tvoja generacija s koja ćeš odrasti kasnije, koji ti mogu biti pri ruci i tako dalje. Znaš, i to je ono što, i tu se vraćamo opet na onu tačku identifikovanja koja rađa empatiju. Jer ako ti nisi upoznat sa time u tom najranijem periodu, tim formativnim godinama, izložen tome da si si to doživeo kao tvoje psihološke konstitucije, tvog ustrojstva, i da je to tebi normalno i prirodno. Kaže Allport u teoriji da bez fizičkog kontakta plus oko nečeg smislenog, nema tog bonda. Nema razvijanja. Da. Znaš, i onda ako se to desi tada, to dete će do kraja svog života imati odnos prema takvim stvarima. Prednost podcasta je upravo ovo o čemu si govorio. Dakle, mi nismo planirali ići ovdje, a odšlo je super, sjajno. Je, ono, hvala ti na tome, ali je važnije nego ono što smo mi mislili da kažemo. Super, vrlo bitne i važne stvari zapravo događalo se prije 30 godina, ali se zapravo događa danas. Događaju se konstantno, dakle, stvari. To je ono što ja, na primjer, kad razgovaram sa svojom terapeutkinjom i tako dalje, ona mi kaže, Galebe, kaže, kod tebe je ta prošlost živa kao da se juče desila. Znači, dalje reagujem tako je, kao da je malo prebilo. Znaš, nije ostalo tamo negde daleko. Tako. Nije ostalo. Tu je. Prisutno je, živo je i dalje. Znaš. Koliko djece oboji u stvari taj jedan period? Ali ono što je najgore od svega, što to moram da naglasim, što, znaš, da ne bude sada kao, znaš, taj sindrom žrtve, nego je fora o tome što kada ti odrastaš tako, onda prihvatiš nekakve matrice ponašanja, prihvatiš nekakva, znaš, svet na jedan način i onda prenosiš dalje to. Znaš, onda bih ja bio, znaš, lagao bih ako bih rekao da sam ja prema nekim drugim ljudima kasnije u svom životu bio divan. Da. Znaš, ja sam prihvatio to kao tako, ja protiv vas, protiv celog sveta. Da bih opstao, moram prihvatiti taj jezik. Onda sam ja dugo godina bio grozan prema drugim ljudima. Znaš. Ja sam imao nesposobnost povezivanja na mnogim nivoima i gajio a priori nepoverenje, skepsu. Pa šta očekivaš drugo? Ja. Znaš, to, kao sekirom sam podelio kao svoj privatan život u kući i van kuće. Znaš, meni drugari nisu dolazili kući, ja nikoga nije, znaš, moja majka nije novog prijatelja, nije upoznala. Znaš, to je, tako se živelo. Na šta ti ima, ovo ovde čuvam. Ovo ovdje čuvam i ne dam, i za to sam spreman ono šta god. I živim dva života, dva paralelna toka. I to je naravno u godinama uzimalo svoj danak. Znači, tako da, dosta sam ja srećan da sam danas tu gde jesam. Znači. Ali puno je primjera iz mog okruženja gdje se vidio da to nije tako da završilo. Znači. Govoriš o srećama, nekoliko puta je spomenuo da je zapravo sreća jedan od bitnih, važnih faktora. U celoj toj nesreći bilo je puno sreće. Ipak, da, i negdje sam te slušao sad na konceptu filozofske o sreći, da te to ne interesuje, nego si došao do toga da je to potraga. Da. Zato se tu život odvija, taj constant pursuit for happiness. Da, to je to, znaš, ti tragaš, ono, mit o potrazi, najstarija priča. Osim sreće, šta je još pomoglo? Evo, jedan je ovo, dakle, atletski klub,
koliko si počinjao si podcast sa čitanjem. Da, koliko da, da. Je čitanje bilo važno, muzika je li bilo? Tako je, da, to je bilo ove stvari koje su pomogle. Ajde da počnemo da ih nabrajamo negde. Ja, ali je fascinantno, izvini, prije nego što nastaviš. Znači, kad ga pitaš kako ti je bilo u školi, sve je bilo emotivno, sve je bilo na nivou odnosa, na nivou emocija, što nas nigde nismo o znanju pričali. Da, da, da. Pa ćemo da, da, morati jednom trenutku. Da, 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 o znanju, da. Fenomenal. To je, ovaj, kod mene je bilo vrlo, kod mene je bilo čudno nekako, znaš, kada sam... Škola mi nije davala te odgovore, ali ima jedan primjer u srednjoj školi koji je bio dosta značajan za književnost, jedna žena, nastavnica koja mi je mnogo pomogla. Mm-hmm, ovaj, ona mi je praktično spasila život. Dragana se zove i s njome sam inače prijatelj dan danas. Pozdravimo znači, i Dragana. Nastavnica moje srednje škole, ja sam s njome privatno prijatelj dan danas. Hvala Dragana. Bila samo mi je, jedna osoba treba da vjeruje u dijete. Bila samo mi je na venčanju. Ja, znaš. Ovaj... stvari koje su pomogle, dakle, taj osjećaj nepravde koji sam ono osjećao kao klinac i donosio ga kući, znaš, imao sam ta pitanja, znaš, kao mama, mama, zašto mene ne vole, mama, mama, zašto meni govore ovo i ovo i ovo i ono sad da ne ponavljam i nije ni važno za ovaj razgovor, ali kao ti se stvoriš taj odnos pravde i nepravde i ti osjeća kao zašto ja, ne drugi, zašto mi nemamo drugi, znaš, sve to što sad sva ta pitanja tebi ostaju, to su neka čovječe, ono, ontološka pitanja, to su neka, znaš, pitanja koje ne bi trebalo dete od ono 7 godina da nosi sa sobom, 8, 9, znaš. Prevelik su teret. Ovaj, i tu je ono što je ključ u porodici. Ja sam ipak došao iz jednog okruženja koje je bilo drugačije. Dakle, ja nisam iz radničke klase, to smo pričali malo pre nego što smo seli da razgovaramo. Ja nisam zapravo iz radničke klase. Nas su samo socioekonomski faktori i životne okolnosti, dakle, približili sa ljudima u tako je, i doveli su nas u ravan, u ravan radničke klase i u ravan ljudi koji su živjeli na granici sa ekstremnim siromaštvom. Znaš, zapravo mi jesmo bili ekstremno siromašni, znaš, zaista jesmo. I, ovaj, i onda sam bio okružen takvim ljudima. I sad neka prva pripadanja koja su bila su tim okruženjima, je to je sad ono što je problem. Kada nigde ne nađeš uporište, ulica ti ponudi jedno, znaš. Ovaj, nekako je čudno bilo, ti drugari s ulice su bili, znaš, i iz rasturenih porodica, i iz različitih ono, okolnosti, bilo je tu svega i svačega groznog, i onda su mi jedni drugima bili porodica. Tvoj ortak sa ulice, to ti je i brat, i otac, i majka, i sve, i ono, u sve me diraj, ali me u drugara ne diraj, znaš, to njega, pogledate neko, i od, znaš kakav je osjećaj kad neko me dira, ne znam, u školskom dvorištu, i onda se pojavi njih, čuju oni, i onda sutradan se pojave u školskom dvorištu i kaže šta je bilo. Evo, sigurnost. Sigurnost. Pa to ti nudi. A to ti daje, znaš šta ti, oni ti daju jednu dozu samopouzdanja, dozu nekakvog prijateljstva, nekakve ljubavi. Kao i svaka radikalna grupa. Kao i svaka radikalna grupa. Tako, između ovo, znaš, ja to tad nisam znao, znaš. Niti je to bila ideološki određena radikalna grupa. Mi smo bili samo klinci s ulice. Znaš, nismo bili... Ni na koji način, bili smo su više mali da bismo bili određeni, ali prepoznavali smo se, znaš, to kaže, neki ljudi se upoznaju, neki prepoznaju, mi smo se tu prepoznali. Ovaj, ali ono gde čini razliku jeste kad god je situacija društvena dolazila do jedne tačke koja je zahtevala da se pređe preko ivice, neko sidro je u meni bilo, znaš, neka unutračna kočnica, nešto u meni, što ni dan danas ne umem da objasnim šta je, ali nešto, neka sila veća od života me samo kopa, zaustavi mi, ne da mi. Sve možemo dok je sve zezanje ovo ono može, ali onda oni odu korak dalje od tog zezanja, a ja povučem ručnu i idem ja ipak kući, ne mogu, ja se uplašim, mene strah, mene ovako, tresem se sav, i uvijek, vidi ga, kakav si, kao jadam. Pa više ne pripadaš li tu. Znaš, pa bio sam ono, znaš, da sada ne psujem, nastavnici gledaju, znaš, ali bio sam ono, znaš. Ne, mi vraćamo realnost u školu. To, stvari, bio, da, realno, bio sam ono pička u društvu, znaš, vi ga ovaj, znaš. Režimere. To, nema muda, vidi ovaj, nema muda, nema muda. Da kakav je, znaš da. I ovaj, ali su me opet prihvatali jer su vidjeli da su moje okolnosti takve kakve su i bio sam deo njih, znaš, ono, prihvatali su me, ali me više samo nisu ni zvali u svoje akcije. Ovaj, nisam bio deo toga, ali onda znači da ni tu nisam do kraja pripadao, jer onda čim ne pripadaš do kraja, onda ni oni ni izgrađuju odnos poverenja skroz, ne dele se tobom sve, ne ide se do kraja u komunikaciji, znaš, ne ide se do kraja u deljenju i onda vidiš da ipak si
negde ispod, stepenik pa, ispod, znaš. Adri ćemo pričati deca ako, ako... Da, da, da. Doslovno je to, isti koncept, ono, kad idu u drugu mahalu da tuku djecu i sad onaj trenutak kad staje ovaj pripovjedač koji to priča i ne može, ono, iako ga on poslije ismijavaju, reja pojma što radi. Ja sam baš to imao, evo, znaš. Evo, kao doslovno, ka, ili kaže, evo, svaki put, proganja ga to doslovno, ali kao ono, zna da, kad bi se opet ponovila cena, da zna sve šta će mu se dogoditi kasnije, sve ponovno, on opet ne bi mogao da udari, da udari dijete drugolet. Ja sam imao baš jednu sličnu stvar, trebalo je da idemo, da se bijemo sa nekim ljudima u školi i onda su se u kraju svi pokupili ono štangle, cigle i šta ti ja znam i meni dali neku ciglu. Ja idem nas, 30 idemo, ja idem na začelju kolone, onaj 30 i 50 metara iza svih, razumeš, idem i ovako tresem se sav, ruka mi se trese, plače mi se, ja dok sam stigao do dvorišta škole, razumiješ? Možeš sve završile, ja? Ja dok sam stigao do dvorišta škole, ja sam mislio da ću ja da crknem, ja nisam mogao više da dišem, ja nisam znao gdje se nalazim, sve u meni je... To je ta kočnica. To, znači, to je ta neka kočnica, znači, nisam mogao, ja sam da kada to bacio sa strane i, znaš... Ja sam vrlo rano izgradio identitet, pa me nisu ni zvali, da, ono, da, ono, da, ne dima, on će se odmah pomiriti, pusti, da, to... nije zabavan za ovo. Evo, tako da imao sam baš takve situacije. Ovaj, koje su bile vrlo simili naši, ja koliko god, i onda ja dođem kući, pa se onda nerviram što, znaš, što nisam, ja ka moram da se nateram, znaš, nekako, ali ne mogu, koliko god da sam ja želao, sve u meni nije to želalo, znaš. I onda sam naučio da to dolazilo iz kuće, kasnije sam mnogo naučio da je to zapravo dolazilo iz kuće i bez obzira koliko da je u kući bilo loše, ovaj, majka je mnogo radila sa nama, mnogo radila sa mojim sestrom, mnogo se trudila i usadila je u nas taj odnos jednih prema drugima, znaš. I kako su to moji drugari govorili, slušaj Galebe, kaže, mi ako padnemo, pali smo sami, ti ako padneš, vučeš sa sobom i majku i sestru. Znaš, bila je taj jedan odnos. Dodatni teret. Dodatni teret je bio, koji ono, koliko god je s jedne strane bio pritisak, s druge strane je bio i nekako kormilo, znaš, u životu. Znaš, bilo je nekako kormilo u životu, bilo je toga. Neka veza je uže. Ali ona pitanja koja sam postavljao nisam nalazio odgovorni. Da, da. Znaš, i nemajući ni očinsku figuru, uvek sam je negde tražio u životu. I ovo je ono, i onda sam naletao na stripove. Aha. Letao sam na stripove i naletao sam na muziku. To su bile dve stvari koje su mi se desile. To je bilo, bio je taj generacijski shift je bio, ta generacijska promjena. Znaš, nikada sa mnom nije komunicirala ta muzika jugoslovenska koja je bila tog vremena. Mm-hmm. Znači kako ono, pevaju tamo ma neka Azra. Ja i dalje ne mogu da prihvatim da ne znaš tamo nijednu neka Čolinu Azra, pjesmu. Nešto. Ma ne znam, ja Čoline pesme, ali kao, znaš, nisu da me... Da ne uživaš u njima. Da, nisu me... Ti nikad ta muzika biti me, kao moje mati. Znaš, pa nikad me nisu dodirivale, znaš, u tim godinama ja to, znaš, to sve meni preletalo iznad glave. Znaš, i onda, dok se nisu pojavili ti likovi koji su ono sa ulice repovali u ulici. Aha. I odjednom je taj jezik, taj kolokvijalizam, taj mrak, taj bes. Kao, wow, vidio, ovi me razumeju. Ovi me razumeju. Znači, on sam kroz neko isto osjeća što i ja. Neko isto osjeća što i ja i nisam jedini i u tome. I nema pakovanja i nema ništa. Nema pakovanja, nema ništa. Nije filtrirano, to je to, tako je, ta stvarno je tako, znaš. Pa ono Robin Hood sa pesmom, da li osjećaš bes? Osjećam bes, brate, osjećam ga, bijesa bravo. Sam potpuno. Idemo na repeat dok se ne izliže kaseta, razumeš? To je bilo. Jel to bilo ona kaseta okretala? Tako se. A, B je mogla da navrće. To. Znači, a onda odlaziš pa kupuješ, a onda ideš ulicom, pa onda, znaš, ti nosiš majicu nekog benda, pa onda vidiš nekog klinca kog ne poznaješ, koji nosi istu takvu majicu ili majicu nekog nova identifikacija. I onda se mi vidimo na ulici kao, kako se zoveš, znaš, i ja počinjem polako da formiram prijateljstva koja su bila van tog kraja gdje sam rastao. I stvar volje ne nužde. Stvar volje. I odjednom ja odlazim negde, sad iz svog kraja, ja sam s Voždovca, odlazim sa Voždovca u centar grada na Trg Republike, gdje su se okupljali ti skateri, reperi i to. I sad mi tu gradimo svoje narative. Ja njima ne pričam o svom životu, o svojim šta god, ništa ne znaju o meni. Oni o meni znaju koju muziku slušam, to nosi sa sobom skup nekakvih vrednosti i mi se tu poklapamo. A taj skup vrednosti po kojima smo se poklapali, to podkulturno pripadanje, subkulturno pripadanje, to me je odredilo. Mene je muzika tu definisala u ogromnoj meri. Zato sam se to njome toliko bavio u životu. Važnost kulture generalno. A onda sam kroz njih i kroz sve te stvari opoznavao malo strip. Mm-hmm. I onda sam dobio ono Zagora, naravno, Dilana Doga, Marti Misteri i to. A kroz Dilana Doga sam se zapravo upoznao sa nekim elementima književnosti prvi put. I kroz popularnu kulturu tada, znaš, oni su bili prve ljudi koji su pričali o filmu, na primjer. Znaš,
ja do svoje fazom 15. godine života nisam pogledao dva filma. Znaš, prosto tako smo živjeli, znaš, to su, znaš, ono, boriš se, bre, da imaš da jedeš, nemaš struju u kući, ono, kakav film, bre, nisam gledao film nijedan, ne. Ali onda su oni došli, onda ti bilo jedno, pa moram gledam neki film, pa kao da uzmeš iz video kluba ili da pozmiš nekoga, pa sam nosio kasete u rancu, pa dok ne dođem kod nekoga koji ima video rekorder, pa pustimo, znaš, pa odgledam film, pa kao, a, onda čuješ muziku iz filma. I onda su te stvari počele da se dešavaju i ta kultura je postala strašno važna. Ja sam se kroz nju strahovito identifikovao. Ovaj, i ona me dovela do sveta književnosti, jer onda sam se kroz neke priče susretao sa ljudima koji su postavljali pitanja koje sam ja postavljao šta da ko klinac. Znaš kao, finally, odjednom ja sedim i čitam nekoga ko govori upravo pre 300 godina govorio o problemu s kojim se ja suočavam danas. I gdje mi je ovo kad sam bio mali? Znači, gdje mi je ovo bilo, gdje mi je, a nevjerovatno je koliko toga dolazilo kroz popularnu kulturu, a da samo nisi umio da ih učitavaš. Koliko je toga dolazilo, ne znam, kroz Odiseju u svemiru, ono, koliko toga je dolazilo kroz, ne znam, mržnju Metija Kasovica, koliko toga je dolazilo kroz, znaš, tako neke filmove, samo što ja to nisam imao alat da učitam. Ne prepoznaš, je. Znaš, ja sam vidio trenerke, crno-beli film, pištolji, ulica, kao to su moji ortaci i blokovi, znaš. Ona iz video ove zariva, dakle, za čitanje treba strpljenje. Tako je. Kako se ga uspio izgraditi? Je li to doslovno... Motivacija. Znači, uzmeš i ne možeš da ispustiš. Znaš, nije, ja do tog trenutka nisam uopšte imao... Jer je ono, život kako pričaš, dakle, da. Ono, to ti je, uvijek ti je oprez, druženje, brzina, promjena stvari, tako, svega da. Ostalog. Ovo zahtjeva fokus, ajde stripovi nekako manje, da. Ali kada uzmeš tekst, ti moraš sjesti, izdvojiti sa, dva, tri, zanemariti okolinu potpuno i ono, čitati. Evo ti primjer jedan, ne znam kako to da objasnim, apsolutno nema, mislim da taj trening, nazovemo, jer kasnije u životu kada sam čitao i posle kad sam nekim čudnim spletom okolnosti uspio da dođem i na fakultet, što je tek priča za sebe, jer to je baš bio wow efekat za sve oko mene. Bilo su kao galeb upisao fakultet. Ja sam s 26 godina inače upisao fakultet, znaš. Ja sam do 26. bio, znači bolje da me niste upoznali tada. I sećam se u srednjoj školi, ta žena koja mi puno pomogla, i to je ono gde zaista mislim da ukoliko se pronađe prava motivacija, ukoliko se ubode ono pravi trenutak, prava tačka, na pravi način, kod bilo koga, to izaziva nešto zbog čega ti nikakav prethodni trening ne treba, ti prosto želiš. Znaš, i to je to, samo me drži. I sećam se, Dragana, ona je bila nastavnica, ja sam bio tada u srednjoj saobraćajnoj školi, koju isto nisam završio, izbacili su me, pa sam vanredno završio srednju školu. Jer inače da bi fakultet upisao. Ili kojih se dvaca iz škole, da ga mi imamo u podcastu. I da pričamo dobre stvari o obrazovanju. Da, eto. Sad romantično obrazovanje. Romantično, da. Sećam se, ona je meni donela jedan dan, donela mi je knjigu, ali pošto tada nije bila, ta knjiga je bila retka da se kupi, antikvarna izdanja su samo bila, pa ona fotokopirala svoj primjerak, pa mi je dala fotokopiju. Sad neće, evo, na primjer, za jednog, ja sam tada imao možda 15 godina, razumiješ, znači za jednog 15-godišnjaka sa praktično nula čitalačkog iskustva, nisam recimo ni jednu lektiru nikad pročitao do tog trenutka, dala mi je roman Glad Knuta Hamsuna. Znači, može li ono dalje od toga? Ja uzimam Glad Knuta Hamsuna i zanimljivo su sad neke paralele sa mojim današnjim životom. To, pošto je taj lik je u romanu novinar. Ja sam tad bio... Podcaster, nije? Nije, podcaster, bio 15-godišnji klinac. I sad roman je pisan... To ja sad sve danas sa naknadnom pameću. Ja tad čitam i nešto me privlači, ne znam šta. Dakle, nagrađujem se, ne znam šta. Ja sad, ono... Znaš, 25 godina kasnije ti objašnjavam šta je verovatno bilo, ali to tad nisam znao. Ali lik, neimenovani lik, dakle može da bude bilo ko od nas, u prvom licu jednine, dakle, znaš, ono, testimonijal, priča o svojoj bedi i svom siromaštvu u vreme kada je u Norveškoj bila velika ekonomska kriza, inflacija koja je tad bila kod nas, i on nije imao šta da jede i nije imao gde da živi, isto kao ja u to vreme. I bile su te neke scene gde ti vidiš da neko toliko duboko prodire u ljudsku psihu i u ljudsko stanje koje ja do tog trenutka nisam umeo da podelim ni sa kim. Ja nisam mogao da objasnim ljudima
šta je to što osjećam i kako osjećam. Odjednom je neko artikulisao. To isto, isto. Artikulisao. Čitaš tekst i vidiš to isto. To isto i kao jebote, vidi, on je to naj... Pa da, ovako, ovako se osjećam. Ja do tada nisam znao kako se osjećam. Nego sam ja tad i ima ta scena čuvena u tom romanu kad on priča, kad je on bio toliko gladan da je počeo da siše unutrašnjost sopstvenog kaputa, ne bi li izvukao neki mineral ono iz tkanine, i kada je iza neke mesare gde su ono obrađivali svo meso, i onda ono je zadnje užas koji neće ni oni da jedu, koji ne mogu ni zašto da bacali u đubre, koji ni psi nisu hteli da jedu, kada je on uzeo i probao to da glođe, pa mu pripala muka, pa pljunuo i bacio. Kad ti vidiš do kog ekstrema odlazi to siromaštvo, ali onda na kraju dana i onda odlazi u neku pekaru gde kao gde ne znam da li isprosio neke pare, zaboravio sam, i kupi ne znam kiflu ili tako nešto, ali mu prodavačica pogrešno vrati kusur, vrati mu više nego što je, i onda on ode srećan kao pojede, ali onda počne polako da ga grize savest zbog toga što je i ono danima kasnije to savest počne se umnožava, i bez obzira na njegovo ekstremno siromašno stanje, bez obzira što ta sitna kinta ništa ne može da promeni, on ne može da podnese da je ono 7 dana kasnije lud od griže savesti se vratio, bacio je, gađao novcem koji ono bro, sam ni kapirala ni ko je on i zbog čega to radi, i pobegao glavom bez obzira, samo da više ne duguje nikome ništa. I onda taj sukob unutrašnji, znaš, to ukro bih, ali ne mogu. Znaš, gladan sam, ali želim pošteno. Znaš, nekako da na kraju dana, bez obzira koliko god da se tvoje potrebe svode na te primarne egzistencijalne stvari, bez obzira na kraju dana si negdje ipak i dalje čovjek. Da. Znaš, i da tvoja lična odgovornost i da tvoj odnos... Potreba. I dalje potreba i da tvoj odnos prema tom siromaštvu. Da je to čak važnije od ove egzistencije, dakle, u tom trenutku. Da. Dakle, njemu je važnije to nego da će sutra moći da jede. Dakle, jer ako izgubiš to, izgubio si sve. Ja sam tad počeo da kapiram ono, pa da čoveče, znaš, sirotinji sve možeš da uzmeš, ali ne možeš ponos da im uzmeš. Znaš, to sam od uvek sam prisustvovao, znaš, sedim sa drugarima u nekim situacijama i drugi, evo ti, ne znam, kao neka kinta, ono, kao kupi nam ovo, pa nemam pojma, drži, i on, kao, hvala, super, i ode, znaš. Ali meni ako ponudi, ja sam znam šta mi nudiš, kao, šta ti misliš da ja kao nemam. Znaš, znaš, ljudi koji nemaju tu vrstu egzistencijalnog problema, nemaju problem da prihvate. Oni koji imaju, odmah u to učitavaju, znaš, ruka koja daje uvek iznad ruke koja uzima. I nekako taj odnos duboko uzidan u tebe, i onda neko da bi ga premostio mora prvo, znaš, mora da razume način kako da ti priđe i kako da komunicira s tobom, da razume sve aspekte tebe, da bi ti otvorio ta vrata poverenja da mi onda možemo da komuniciramo. Ako to, taj put ne prevalimo prvo, sve ovo ostalo je potpuno besmisleno. Ne dolazi do tebe, ne dodiruje. I onda mi ona dala taj glad Knuta Hamsuna i pogodila me ono, ko prstom u oko, razumeš. I ja poludeo tada, nisam mogao da verujem. I onda ona meni davala posle druge knjige da čitam. I onda sam ja to posle hteo da kupim svoje primjerke, da nabavim. I onda sam ja tako, kad sam hteo da kupim svoj prvi primjerak, ja nisam znao gdje da idem, pa su mi rekli pogledaju ovi knjižari Gova, ti knjižara Gotina, to su super ljudi, imaš neka antikvarna izdanja. I tako odem u knjižaru Beopolis. Da, spominjao sam to u razgovoru sa Aleksandrom. Da, to. Snimio sam s njim epizodu i to je bila prva knjižara u koju sam ja ušao. Kad sam bio ono, neotesani klinac. Znaš, sa nepunih 20 godina, ja dolazim i kao, brate, treba mi, znaš, Knut Hamsun. Mi petni šest. A ovi u fazonu, ko je ovaj klinac, znaš, kao, sa sve, znaš, ne izgledaju tako ljudi koji kupuju Knuta Hamsuna, znaš, bila je ta neka neobičnost u vezi sa mnom tada, i tad smo se povezali, i ništa, znaš, i onda kad, eto, kako počnu neke stvari te zanimaju, provodiš više vremena baveći se njima, onda... Naravno, gravitiraš kad tim stvarima, upoznaš ljude koji su sličnih interesovanja i stvar počinje da se kotrlja. Šta ti je važno sad, šta subverzivno guraš kroz podcast kad govorimo o čitanju? Radoznalost duha, to mi je najvažnije. Zato što mislim da jedna od stvari koja mi je negde, sad kad posmatram tom naknadnom pameću unazad, od uvek sam posjedao tu radoznalost duha, od uvek me je zanimalo, od uvek sam... želeo da razumem zašto su stvari takve kakve su. Bez obzira na svu ogorčenost, bez obzira na svu nemaštinu, bez obzira na sva sranja, negde sam ipak bio u fazonu. Znaš, ali moram da razumem zašto je to tako. Ne mogu da prihvatim datost. Znaš, ne mogu da prihvatim, eto, mi smo takvi. Eto, tako je. Jer, znaš, bilo je suviše stvari u vezi sa mnom drugačije u to vreme. Znaš. Ono, od
od stvari koje sam mešovit brak nudio za sebe, kao drugačijost, znaš, pa onda različitost, to jest, pa onda bolest, stanje sindrom moje sestre, pa onda siromaštvo koje ide na sve to, znaš, i onda to je neka ono višestruka traumatizacija i višestruka ono getoizacija i nekako, znaš, to svojevrsno nepripadanje, bilo mi je neprihvatljivo da ja sad kao samo to tako prihvatim. I eto, idemo sad, to je tako. Morao sam da razumem zašto je to tako, znaš, barem na neka pitanja dam odgovor. Na mnoga i dalje nisam dao odgovor, ali mnogo bolje razumem sebe i sve to oko sebe zahvaljujući tim nekim stvarima, znaš. I morao sam da poradim na sopstvenom samopouzdanju. Znaš, ja sam sa tim imao ogroman problem. I dan danas negdje imam. Dan danas je negdje ovo udžbenički primjer skrivanja na otvorenom. Potrebno je da mi drugi ljudi govore kako sam super, da bi se ja osjećao super. Super, znaš. Si. Hvala ti. ali ta radoznalost je uvek negdje bila za nijansu jača od straha. Znaš, za nijansu jača od besa. Znaš, za nijansu jača od patnje, za nijansu jača. Znaš, borila se uvek, ali nekako, daj da ipak saznam. Znaš, frka mi je, ali daj da probam. Znaš, uvek je bilo to. Znaš, uvek je bilo to. A tu radoznalost duha mi je davalo negde i činjenica da svaki put kada sam upoznavao neku novu sferu života, otvarala se milion pitanja. Znaš, samo odjednom, vidi, ljudi se bave ovima, šta je ovo, zašto ovo, kako ovo, kako? Ovo nema smisla, za čime se ovo ljudi bave? Pa onda otkrineš drugi, vidi ovi čime se bave, pa kako sad? I onda shvatiš da je svet i ljudi u tom svetu, to je nepresušan, nepregledan broj svega i svačega. Samo je potrebno da se ne držiš svojih uzusa, ono, datosti, da nekako probaš da ih odbaciš i otvara ti se ono, jedan plan, jedna ravan u kojoj je ono, more bez obala, gde si prosto zastrašujuće koliko je veliko. Nekada je toliko zastrašujuće, se ljudi zapravo povuku u ono što znaju, ne. Samo da ne imaju odnos prema tom zastrašujućem. Da, i to je ono što mi je negde, hajde kao da se dobro zabavimo, da budemo ležerni, da budemo ono casual, što bi rekli, jel te, ali da tu i tamo uleti nešto pametno. Znaš, ne moramo mi da uđemo u temeljnu analizu nečega, dovoljno je samo da damo jedan input, da pogodimo nekoga, pa nek ide sam, nek googla, nek istražuje, nek ide svojim nekim putem, ali da imaju tu prvu varnicu, tu prvu iskru, samo da nešto zapali. Znaš, pa onda nek oni rasplomsavaju i nekak tinja. Opet veza s onim o čemu si pričao, opet kratka epizoda, Arthur C. Clarke u jednom videu kod Sugate Mitre, kojega Steve nešto malo prije nego što će ubrijeti, starije. Sugata Mitra radi priču o tome kako je zapravo važno interesovanje kod djece održavati, kako djeca sama mogu da organiziraju svoje učenje. U jednom trenutku u tom videu kratko Arthur C. Clarke ima, dok postoji interesovanje, postoji učenje. Tako je. Onoga trude kad nema interesovanja kod djece, gotovo je. To. Evo ga Arthur Clarke. Zato malo prije spomljao za sebe, zato. Da, se, Arthur Clarke, da. To je ono, suština. I ovo što čini mi se ova priča koju se govori o školi, ono što mi evo iz iskustva rada sa nastavnicima, naši gledateljice i gledatelji koji gledaju, zapravo čini mi se da škola na tome ne radi, odnosno ne pobuđuje i ne održava dječja interesovanja. Ili uradi sve da ti to ubije. Ali znaš zašto, znaš što je meni tu isto pomoglo strašno i zašto mi je važno da to bude popularno, da bude mainstream? Zato što popularna kultura na neki način, sad ću da upotrebi malo nesrećan naziv, demokratizuje znanje. Razumeš? Znači, znanje svima. Tako je. Znaš, demokratizuje znanje u kontekstu svi znamo popularnu kulturu. Znaš, ne moram da budem privilegovano dete iz akademske porodice koje je ono do svoje 15. godine, ne znam šta je bilo, išlo u muzičku školu. Već hejta Freuda. Znaš to, da, znaš, da bih ja sada, naš, ne znam, čitao, ne znam, Selimovića ili, ne znam, Desnicu ili Andrića na ne znam kom nivou, a pritom ono nisam pročitao ništa u životu, znaš, nego, ali svi smo negde slušali tu muziku, gledali te filmove, ta popularna kultura adresira sve te stvari koje učimo i kroz klasičnu umetnost. Je, super. Adresira ih. To je ono, Dejan Ilić sjajno radi. Znaš, adresira ih, ali nije potrebno, nikakav pedigre. Da. Znaš, da mi dođu s nečim, ja se sjećam toga, znaš, prvi dan fakulteta, ja sam književnost upisao s 26 godine, ja to neću nikad zaboraviti, prvi dan fakulteta dolazim, nikad u životu se nisam osjećao gluplje. Nikad u životu se nisam osjećao toliko glup i ono da ne pripadam,
A stvarno se nisam pripadao nikad. Susret sa drugim studentima koji su upisali. S drugim studentima koji su upisali i sa prvim profesorima i prvim predavanjima. Kad je na prvom predavanju kaže Deus ex machina. Šta? Šta? Ovi svi, da, kao, znaš, božanska intervencija, neko, šta, a ja? Internalizovali koncept već. Ne, odmah je to bilo, nisu ga objašnjavali dalje. To se podrazumio. A ja sam napisao Deus, nešto sam napisao kako sam ja čuo, pa sam googlao, pa me Google ispravio, pa sam onda na Wikipediji pročitao šta je, razumeš? Znači, ja kao da sam došao i slušao, ono, znaš, na drugom jeziku. Kao da si mi prebacio na poloplanet, drugu slušao na drugom jeziku. Ja sam toliko umoran bio, nakon svakog predavanja, sam ja bio umoran da sam ja mogu da legem da spavam i da više ne slušam ni jedno predavanje. Nakon svakog. Ja sam došao na prvi ispitni rok i prijavio, to je bila antička lirika, čini mi se, jedan predmet sam prijavio. Ovi prijavio, ja ću prijaviti 8 predmeta. To ja ću da završim u ovom semestru. Znaš kao, daš. Ja sam prijavio jedan koji sam spremao, ono, 3 mjeseca. Sve. I došao sam na ispit, to neću nikad zaboraviti, i dolazi profesorka i kao ispisuje pitanja na tabli, ispitna pitanja ispisuje na latinskom. Na jesu latinskom. Bio, šta si radio? Na latinskom ispisuje pitanje ispitno. I ja ovako. Ustajem, predajem prazan papir i izlazim napolje i tad sam bio u zonu. Ja nemam ovdje šta da tražim. Ja ću se ispišem odavde. Znaš, stvarno nemam šta da tražim. I tu je taj moment, ta borba. Ne mogu sad da se ispišem, znaš, hoću da saznam, znaš, moram da naučim. Razumeš, moram. I to je ta radoznalost koja je u tom trenutku i put koji sam prešao do te tačke bio da li ću da kao savladam ili neću da savladam. Da li ću da savladam, neću da savladam. I na kraju sam imao 10 iz tog predmeta. Znaš, ali... Sad ćeš da vidiš. Kada sam imao 10 iz tog predmeta i svih njenih predmeta sam imao kod profesorke pri 10, razumijem. Ali taj trenutak... Odgovarao to, na latinskom. To ne, nisam odgovarao na latinskom. Ne mogu da kažem danas znam latinski, ali sam elementarne stvari naučio. Mm-hmm. To je bilo porinuće, znaš koje. Na koje sam toliki put životni prešao da me ovde ono sakate, znaš. I tu je ono gde mislim da je popularna kultura važna. Znaš, jer ti te primere tog istog Deus Ex Machina imaš bre ono u X-Menu, u Avengersima, u svemu, u Batmanu. Samo treba da naučimo kako da pričamo o njima. A taj Batman je dostupan i toj sirotinji. Tako. Znaš, i onda takvim primjerima možemo da komuniciramo dobro i da steknemo podjednako dobro znanje. Ne mora da bude ono antička drama, znaš. Ali govori istim stvarima. Ne mora bude antička drama, može bude Hollywood, znaš, ne mora. Tako da, mislim da je važno da se takve stvari implementiraju, znaš. Mislim da je važno, ja nisam imao udžbenike. Razumeš, ja nisam imao, nisam, znaš, no. Pritom još taj period kad sam nasljeđivao stare udžbenike, kad sam uspevao da to nabavim negde, to su bili jugoslovenski udžbenici, a raspala se Jugoslavija, pa nije bilo isto, jebote, znaš. Ja tamo imam neku mapu Jugoslavije, učim, razumeš, ono, priroda i društvo, ili kao, znaš... kad smo kod mape Jugoslavije. Znaš kao? Odmah idemo na 92. To. Znaš, učim priroda i društvo i kao, ne znam, ono, znaš, metalurgija u nekoj bivšoj republici. Namenska industrija. Znaš, ne učimo to, galebe, kako to se ne uči. Treba ti novi udžbenik, kakav je novi, odakle je pare za novi udžbenik, znaš. Kad si počeo da učiš? Kad sam počeo da učim? Počeo sam da učim kad sam osjetio potrebu da učim. Kad sam osjetio potrebu da savladam probleme sa kojima sam se suočavao, ali ih nisam razumeo. I shvatio sam da ukoliko nešto konkretno ne uradim, neću dobro proći u životu. I to mi se desilo oko 24. 5. godine života. Tad sam počeo da učim. Do tad nisam ništa, do tad mi kažeš nešto, a kažeš mi, ne znam, palatalizacija, ja te gađam kamenom jer mi vređaš porodicu, znaš? Znači, ono, ali oko 24. 5. godine sam počeo da osjećam potrebu da popunjavam nekakve rupe za koje sam osjećao da su ogromne. Znači, osjećao sam da se nalazim na jednoj tački gde ne razumem svet, gde svet ne razume mene, gde, ono, mi se dešavaju, znaš, život utiče na tebe.
stvari ti se dešavaju. Ispunjavaju tvoj emotivni svet ovakav ili onakav i ti i ti sijavaš to negde, znaš, ono, i kakav si čovjek ujutru i kakav si čovjek uveče i kakav će čovjek biti u toku dana, znaš. Ovaj, i to nezadovoljstvo neko koje se gomilalo i taj neki naš emotivni svet koji nisam razumeo, sve te neke stvari koje su iz mene izbijale na strašno negativan način i uništavale i mene i odnose sa drugim ljudima oko sebe i tako dalje, ja ih nisam razumeo uopšte, znaš. I onda mi je bilo potrebno da počnem nekako da ih razumem, da se nekako uhvatim u koštac sa njima. Ovaj, i tada sam počeo da se vraćam tim nekim stvarima koje znam da su bile okej nekada u prošlosti, ta nastavnica koja mi je davala te neke knjige, znaš, ta neka muzika, taj neki film, pa sam onda počeo malo više da kroz te stvari da pročitam sad nešto o nekom filmu, na primjer, ili tako nešto, znam, ovaj, ali tu su mi pomogli romani Artura Clarka, Filipa K. Dicka, na primjer, njega, znaš, on ima uvek te melodramatične likove koji ne znaju šta im se dešava, znaš, i prolaze neki pakao, ne znaju šta je stvarno, šta nije, baš ko što ja nisam znao u tom periodu, i tad sam prvi put zateko sebe da, ono, zaspim čitajući, da se probudim ujutro, da mi je prva misla u glavi gde sam stao, gde sam stao, znaš, e, to me, tad, to je krenulo. SF. Da, SF, sad, to je krenulo sa 24-25 godina, i ono je pro meni probudilo ponovo, ono, zapalilo tu vatru koja je negde bila, recimo, u tim tinejdžerskim godinama, a između je bio veliki period, ono, izlazaka i blackouta, znaš, ali, ovaj, tada je krenulo to interesovanje, i, znaš, šta je onda bilo, onda sam opet morao se borim sa velikim osjećanjem sramote, Kao otkrivao se svijet koji si kao trebao da znaš i ranije, jel? Nekako društvo očekivalo da neke stvari znam. Znaš, pa to si valjda u srednjoj školi naučio, jel? I ti si postao svjesni koliko je tih stvari. Da, osnovno, to nemam sam prvi put sam s 25 godina skapirao koliko je osnovno i srednjoškolsko obrazovanje važno. Prvi put mi je to palo na pamet tada. Ali mi je bilo sramota, nisam znao koga da pitam. Znaš, nisam znao koga da pitam. I neću zaboraviti tu priču nikad. Moja kuma, znači ćerka ovog mog kuma Mohameda Harmuša, Leila Harmuša, ona je završila arapski jezik i književnost na filološkom fakultetu. I onda sam nju jedan dan zvao i rekao je, slušaj kumo, imam jedan problem, ali nemoj da mi se smeješ, kao ona kako kaže. A ja mislim sam ja nepismen. I ona pošto se smeje, znaš, rekao se ne smeješ. Kaže, bi ti meni mogla da pomogneš, ovaj, da se ja malo, znaš, opismenim, ono, da me naučiš nešto tu. Ono, da znam. Ono, da znam, malo, kao, znaš. Još se reči sa ne piše. Znaš, ovaj, ne to, nego ono, malo, znaš, brate, bi ja mogu. I ona meni kaže, pa, znaš, ja bi ja mogla ti pomogati, ali ima svoju nastavnicu jednu iz srednje škole, koja je meni mnogo pomagala, ovaj, koja me je spremala i za fakultet, i koja me na fakultetu pomagala položim neke ispite, i koja sprema decu za republička takmičenja, ovo, ono. Ona je nastavnica u prvoj Beogradskoj gimnaziji, Nadica Tomić se zove, pozdravljam vam prilikom nastavnicu Nadicu. Ovaj, i ona meni dala njen broj telefona, ona je jedna od onih žena, njeni učenici su njena deca, znaš. I ovaj, dala mi njen broj telefona, ja je zvao na fiksni telefon naš u to vreme, na Novom Beogradu tamo živi, i rekao, dobar dan, ja bih na časove kod vas. I ona kaže, znam, Leila mi je pričala sve, divno, dođi, dete, ovo, ono, ja se spakovao ranac. A ona mi je rekla, kupi čitanku i za sva četiri razreda srednje škole i onu žutu gramatiku, tu, znaš, kao ja kupim, stavim u ranac, došao kod nje i ja sam krenuo kod nje dva puta nedeljno na dvočase iz srpskog jezika u to vreme. Sa 25 godina. Znaš, i godinu dana sam išao kod nje i, znaš, prolazio lektiru, srednjoškolsku čitali, ja sam to dugo krio od ljudi, znaš. Ja sam krio od ljudi da ja to radim. Znaš, ovo je jedno od prvih mesta, recimo, da pričamo o tom stvari. Znači, ja sam to krio. Niko to nije znao. I, ovaj, i onda na kraju posljednog godinu dana ona je videla da sam ja jako lepo napredo, da mene to stvarno zanima. Kad republičko takmičenje? Ne, republičko takmičenje. Imao sam 25 godina, nisam išao nikakvu školu, znaš. Ali ona mi je tad rekla da bi bilo greota da se ja sad zaustavim i da ona misli da je za mene... Aha, to je dakle bio kidat za upis fakulteta. Tako je, ona mi je ubacila rovca. Ja mislim da bi bilo to dobro za tebe da probaš da upišeš fakultet, znaš. A ja rekao, važi, ako potiš, kada sam pokoježio, ja tamo pisam fakultet, ali mi ubacila rovca i onda sam ja legao u krevet uveče, bio u fazonu. Galeb fakultet? Ne Galeb fakultet, nego, da li mogu, da li bi ja mogao položiti prijemni ispit, to mi je bio veliki test. Moj plan nije bio da studiram, uopšte. Moj plan samo bio, da li ja mogu da položim ispit.
ajde vidimo da, ajde da izađem na prijemni samo da vidim da li mogu ga položim. To je bilo. I položim prijemni. I onda se desilo prvo predavanje da ja dolazim i Deus Ex Machina, smo za materite se pri svi. Ali što nekako, sam polagao. Ali nekako sve te prepreke, znaš, kada te neko na pravi način ti pomogne i ubaci, znaš, ono, posle guraš sam. Znaš, nekako, mislim da je važno da se ljudi opreme alatom da mogu sami da prevazilaze probleme. Znaš, dakle, ne može niko da reši problem umjesto tebe. Na probleme ćeš da nailaziš. Ja, ali, mislim, ovo mi je sad kad, evo, slušam, kad pričaš, ono, životnu priču i ostalo, da. Dakle, bez obzira na takvo ono, probleme koje si imao u školi, situacija, okruženje i tako dalje, ti si opet negdje kod sebe razvio koncept da ti želiš nešto. Dakle, ti kažeš, ok, ja svjestan to ne znam, to bi trebalo ove dati u trenutku i ja znam koga ću da razvoje da pita šta ću ti da radi. Tako je. Dakle, to su ono... Tako funkcioniše moj podcast sada. Da, dakle, to su ono stvari. To su stvari koje, su, koje bi zapravo trebalo obrazovanje da kod svakog djeteta usadi. Dakle, da mu da, prije kaže, ok, bavi se time od to, djete, aha, držaš to, kaže u redu, gdje ću to da nađem, hoće li pitati nastavnika, hoće li otići u biblioteku, hoće li ono, pretraživač, bilo gdje drugdje, i idem dalje, vidim je li to za mene ili nije. Dakle, ti si upet negdje uspio to, je li to ulica bila, je li to bilo ono, taj koncept, ono, eventualno usavljenosti, priče, ono, koju si sam sa sobom vjerovatno imao i razmišljao i ostalo, i onda se to pojavi na... na Na 24 godine. 25 godina sam krenuo kod Nadice na časove i sa 26, ono, pred svog 26. rođendana. I drugi nivo... Pošto mi na jesen rođendana, na leto je prijemni ispit, pa sam to leto preka polegao. I ovdje je ono što isto važno iz ovih priča, dakle da su postojali, bez obzira na čitav taj sistem, pojedinci, ljudi koji su razumjeli da trebaju da pomognu nekome, dakle da nauči neke stvari. Da. Nekoliko se imena ti spomenuo ono koji su bitni bili za. Koji su ono, evo, što prepoznavali, yes. Prepoznavali, čuvali su te negdje od tih, na primjer, tako je dok sam trenirao atletiku, moj trener tadašnji Dragan Munjas, koji je bio, znaš, on je malo stariji od nas, dakle nije bio je ono mladi trener u to vrijeme, pa je onda smo govorili tim jezikom mladih, znaš, nije bio ovaj i on je razumeo, znaš, gomilu stvari i onda se odnosio prema meni. Ja danas prepoznajem šta je on radio. Meni tada bio on samo trener. Znaš, ali sam ja sada prepoznajem brojne metode koje su tu bile koje su bile van treninga bilo kakvog. Nije to nikakve veze imalo s time kakve rezultate radiš treninge, nego to kako smo se mi družili, kako smo pričali o stvarima, naš, ono, od devojaka, zaljubljenosti do ne znam čega. Znaš, vezivali smo se i onda odemo na nekako zadnje takmiče, pa mi je ono odlazak na takmičenje mi je bio strava, zato što onda ja odem 2-3 dana negde, spavam. Znaš, iz svega izađeš. Iz svega, ja sam 3 dana, jutro do mraka sam tu, znaš. Po ceo dan smo zajedno, to su za mene bili rajski trenuci, znaš, to su za mene bili raj. Posebno što ja nisam išao ranije nikada na rekreativne nastave, ekskurzije, to nisam išao, znaš, ja se recimo celu svoju srednju školu nisam fotografisao sa odeljenjem. Nijednim, znaš, nemam nijednu fotografiju, znaš, tako a da... A fotografije sa klubom? Imam i koliko hoćeš, da, znaš, imam i koliko hoćeš, znaš. To je moje mjesto, ja ga odabram. Da, to je, tako je, znaš. Je e, tako da, ovaj, bilo je baš puno tih nekakvih tačaka u prošlosti i drugih ljudi, znaš, i nekome si u jednom trenutku morao da staviš poverenje u ruke. Znaš, i našim nastavnicima je, to je tema koja nam se propliče zadnjih 10 godina kad razgovaramo. To je jedna osoba da vjeruješ u dijete. I bez odnosa tog sa djetom nije ni učenje, nije ni poučavanje, nema. Ajde malo o podcastu. Aha, a ne, okay. Nećemo sad, interesi ajde. Nas, mislim, meni je to, evo, iskreno da ti budem. Ja sam ovo dijete, ove tranzicije, ove bosko-hercegovačke lude. Nije mi podcast bio nešto interesantan, nisam ga konzumirao ni na kojem nivou, učio sam od drugih stvari, imao sam druge privilegije da učim od ljudi, a onda smo otkrili podcast i to je sjajan obrazovni alat. Jel misliš da može biti dio škole na taj način? Na jedan vrlo specifičan način da, na drugi ne. Podcastu su informacije brze i ne ostaju. Znači, neke stvari, znači, podcast je dobar da te zainteresuje. Zato je odličan. Da te zainteresuje ili možda u nekakvom dijalogu neke stvari koje ste već znali da ih koje nisu ni bile jasne, da ih razjasni. Neko, skapirao sam. Ali kad treba, recimo, 6 mjeseci kasnije da ponovite što ste čuli, nalazimo na problem. Postoji velika razlika između od tog aha efekta, ja sam to razumio, ja to znam, a onda nedelju dana kasnije te neko pita da objasniš, pa shvatiš da su te
kauzalne veze ipak izvetrile negde. Tako da zaista mislim da je za pravo temeljno znanje stvari da kažeš ja vladam ovom materijom neophodno da se investira trud. Mora se investira trud. Prazno glavo ne mislim. Ne, ne, tako. Mora se investira trud. Podcast je ono easy way out, znaš, dođu pametni ljudi pa ti objasne sve, pa ko vidi što sam ja to sad nešto sve lepo saznao, znaš. Ali to onda slušaš drugi podcast, pa treći, pa peti, pa sedamnesti, pa to, znaš, vidiš, šta je bilo, ja ne, znam, pričali su, razumeo sam, bilo je super, ali ko, to, ne, to ovako to? Nešto funkcioniše, ali ne mogu baš da se... Nešto, tako. Tako da, znaš, konkretno znanje ipak zahteva jednu vrstu temeljnosti, jednu vrstu ponavljanja i bavljenja određenim stvarima da bi to znanje zaista bilo učvršćeno i da, kaže, da možeš nekim samopoznanjem da kažeš da znaš stvari. Ovaj, ali je sjajan, dakle, za kao obrazovni alat da bude mjesto gdje ćeš ti da učiš, teško, ali da bude mjesto koje će te zainteresovati za brojne stvari ili ti pojasniti neke nedoumice i razrešiti ih, za to je sjajan. Za to je sjajan. I zato je ta vrsta ovako, naš, kao ležernosti i neformalnosti u razgovoru dobra kod podcasta, zato što onda eliminiše taj gard, posebno koji mladi imaju, kada dođeš ono, nastavnik ispred table kao autoritet koji ti priča, ali kada se taj autoritet raspištolji, i sve ok, ali ti kaže nešto pametno dok se zezamo, onda je to druga stvar. On to ostane, znaš. To ostane, znaš, jer se izbriše ta granica, ono, nastavnik, učenik, autoritet. Samo zbog ocena, funkcije koju neko predstavlja. Da, moć. Moć, to je dinamika moći, znaš. Podcast je eliminiše, znaš, nema, niko nije moćniji u ovom razgovoru, ravnopravno. Osim Imera, on nas može ukinuti. Imer je najmoćniji u ovom podcastu. Ali imaš slobodu, ali imaš slobodu da to izgovoriš. Je. I onda je stvar sasvim drugačija. Imamo još jednu nama važnu oblast, tata se. Kako se nosiš prvo kao tata? Savršeno. Znaš, prvi put pripadam. Ono, znaš, sad je to. Imam pleme, imam traje. I to, imam sve, znaš, znači ja, do sad je bilo lutanje, sada počinje život. Znaš, tako je, sve te neke stvari koje su mi nedostajale, sada prvi put se nalazim u prilici, prvi put sam u mogućnosti da, znaš, kao, sad mogu da počnem da živim onako kako sam od uvijek želao da živim. Mm-hmm. I postoji te snažan osjećaj odgovornosti da tvoja porodica ne doživi ništa od svega onoga što si ti doživeo. Znaš, to je to. I osjeća se taj snažno osjećanje tog generacijskog napretka. Znaš, ne moramo ponavljamo lekcije iz prošlosti. Ono. Znaš, ali to uporno radimo. Da, to uporno radimo. Da, uporno radimo. Hajde da ono što smo mi proživeli i ono na čemu su mi, znaš, svoje ožiljke, znaš, napravili, da iz toga što smo naučili to sad prenesemo u generaciju sljedeću, da oni to znaju, ali da ne moraju. Ne ovaj preneseni PTSD. To je fora kod roditeljstva. Tu roditeljstvo ne prašta. To je ono, dete kad se pojavi, automatski istog trenutka testira sve tvoje traume, sve tvoje slabosti, svi tvoji strahovi, sve tvoje anksioze, sve to dolazi. Ako ti sam se ne uhvatiš u koštac sa time da ih rešiš, prenećeš ih, svesno ili nesvesno. I onda dete, između ostalog, te tera da radiš na sebi. A ne samo na detetu, na porodici, nego i na sebi, da, jer odjednom postaje vrlo opipljiv i vidljiv taj trenutak u kojem, wow, sad ovo ne smijem da zajebem. Znaš, sad nema više ono, znaš, ko što smo se zajebavali ranije, razumeš, da li s prijateljima, da li u bivšim vezama, da li ovako, da li onako, i bude svega i sva, ne, sada, boga mi, a da bi to mogao, ne možeš tek tako doneseš odluku koju sad ja neću. Nego sad ti moraš doneseš odluku da se aktivno baviš sobom da bi bio u mogućnosti da to ne uradiš. A aktivno bavljanje sobom onda, nažalost, iziskuje i vreme za to i sredstva za to. Znaš, ne može to, ono, na prazan stomak ako nisi platio račun za struju. Znaš. Moraš ipak da obezbediš minimum za neko zdravo okruženje. Tako je. Baza na dogradnju. Tako je. Tako da ne možemo zaista, i tragično što živimo u društvima
koja, znaš, ne mogu da obezbede ono osnovne egzistencijalne potrebe velikom broju stanovništva. Velikom broju stanovništva, znaš. Jel te boli ova besmisao BH Srbija? Hoćeš ti? Može malo sipaj. Boli, pa... Hrvatska, da bi zaboli. Boli me zato što osjećam da se nismo pomerili. Znaš, kao da se borimo sa istim, ono, znaš, kao Don Kihotovski mi deluje nekako, znaš. I kad i sve vremena... Pa, mislim, ćemo je Don Kihot imao plemenitu ideju, da, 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 naš, mi ono ne znamo čak imamo li ono. Znaš, mi, znaš, nekako mi deluje kao da se borimo sve te... Kao da, sve vremena vreme se zapitam da li sam ja lud. Znaš, da li su mi, bre, ovde budale, znaš, ono, da li je moguće da niko drugi ne vidi, znaš, da je, zar je moguće da je tako mali broj ljudi vidi Matrix? Da, da, da. Znaš, kao... Ili sam ja pogrešno... Ili ja nešto pogrešno kapiram, ili izuzetno mali broj ljudi vidi Matrix, ono, znaš, kao... Znaš, neverovatno mi je u situaciji u kojima sedimo i razgovaramo s nekim ljudima na nekim mestima gde ti shvataš da to, da to nepremostiva barijera, da tu dijalog ne postoji. Ne postoji mogućnost dijaloga. Kao izgovoriš, ali kao da ne čuju to, kao da to ne odjekuje, ne rezonuje, ni na koji način. Znaš, da... Udaram u... Znaš, i da i da postojanje. Na, i da je i da se svaki pokušaj, al to opet negde mogu da razumem iz sopstvenog života. Ja sam bio takav. Znaš, ja sam bio takav i kad neko probaš što mi kaže, ja to doživljavam kao napad na moj integritet. Ja odmah odgovaram agresivno. Ne, ne, znaš, ne zaustavljaš se. Ima ta ima ta rima Vlatka Stefanovskog, mislim da je Lebi sol, čudom noć od budih, pa kaže: pravi se reči, uvek kasno setim, odgovor znam kad ostanem sam. To, naš, e, i uvek je to negde. Ovaj, i stvarno se plašim da, da ovaj, znaš, dokle će ovo da ide, ovako. Znaš, mislim, u jednom trenutku ovo mora da se zaustavi. I kad se to zaustavi, nije pitanje da li će, hoće, pre ili kasnije, da li će sad za našeg životnog veka ili ne, ne znam. Pre ili kasnije, ovo mora se zaustavi. A kad se zaustavi, šta ćemo onda? Šta ćemo onda? Ko će da nam pruži alate? Ko će da nam pruži znanje? Ko će da nam pruži... Evo sad, pitao sam i šta će sa obrazovanjem nakon pandemije. Ona će stati u jednom trenutku. Šta ćemo sad sa svim ovim propustima? Stalno imamo taj osjećaj da se neko drugi tamo bavi time da mi ne moramo da brinemo. Pa ne bavi se, je. Znaš, ne bavi se. Ne bavi se. Neko mora se bavi. Znaš. I ovaj, takve stvari me, ono, znaš, razmišljam o njima. Tu su mi, prisutne su mi, znaš. Kakav region i kakvu školu sanjaš za Čerkicu? Ja, jedinstveni udžbenik iz istorije u svim bivšim republikama. Ne može. Bez istorije. Ne može. Ja zamišljam bez istorije. Znaš da je geografija nacionalni predmet? Mi ti imamo nešto što, evo kako mi gleda zbunjeno, fenomenalno. Mi ti imamo nešto u Bosni što se zove grupa nacionalnih predmeta. U to spada, i to kao svaka etnija ima za sebe da izučava posebno taj predmet. To je historija, geografija, maternji jezik i vjeronauka. Vjeronauka, je, to da. I geografija. Ne razumem. Fenomenalno, tu ćemo i stati, to je sasvim dovoljno. To su ono stvari, tri rastavna plana programa, to su stvari u kojima postoje tri priče različite. Znači, posebno učiš srpsku, bošnjačku, hrvatsku geografiju, dakle nemaš zajednički udžbenik, nego svako uči svoje. I u čemu se razlikuje kada komparativno postaviš te udžbenike, jeste ih stavljali komparativno? Jeste, jeste. On je radio alternativne udžbenike. I kad ih, staviš komparativno, šta znam? Dakle, metodološka su isti, samo što piše svako svoju istinu. Dakle, ne znam. U geografiji. I u geografiji. A šta znači istina u geografiji? Dakle, istina u geografiji znači, dakle, da koncept, ne znam, dijete koje, ne znam, uči Mostaru, u Hrvatskom nastavnom planu programu, kaže, ovoga ljeta su, ne znam, iz Zagreba moje prijateljice gostovale na, ne znam, nekom mjestu na Hvaru. I to bilo sve okej, okay, da ne postoji, da ima bilo kakvo drugo mjesto iz bilo kog drugog dijela države u kojoj neko to radi ili uči. Dakle, ne spominje se dio. Najboljim slučaju eventualno Bostar, Široki Brijeg ili nešto, dakle, ne spominju se stvari. Slična stvar je i sa udžbenicima koji su u Republici Srpskoj. Pričemu su to najčešće udžbenice koji su ili iz Hrvatske ili iz Srbije prebačeni ovdje sa nekim mini izmjenama koje tu stoji. I onda zapravo djeca uče tri verzije, vizije. To su djeca koja imaju. Mislim, bila je sjajna priča da je to radila Slobodna Evropa sa ovim svojim dječaka u Mostaru.
koji se bojao preći iz zapadnog Mostara u istočni Mostar, misleći da će ga svi znati da je on iz zapadnog Mostara. Na čelu mu piše. Priča, i onog trenutka kada se on suočio s tim, kad su godili na stari most, nakon 14, 15, 16 godina, on se potpuno promijenio. On je shvatio da ta njegov život koji je živio prije bio potpuno bezrazložan i bezmislan. Šta ti prvo pada na pamet kad ti mi ovo pričam? Pa neke stvari iz sopstvenog, ono, iz sopstvenog odrastanja, znaš, to je... Ja sam imao te momente, znaš. Geografija i meni tu pomogla. Kod nas je u to vrijeme bilo, znaš, kraj iz kojeg si i to je to, znaš. Ja sam, ne znam, Brankov most prvi put prešao, znaš, to na Novi Beograd sa, ne znam, ono, 17 godina. Znaš, nisam prešao nikada. Nisi išao, da. ali taj koncept razotkrivanja dosadašnjeg u svetlu nečeg novog, što ti daje kao još jedan deo slagalice u jednoj široj slici. I onda nekako, kada upoznaš nešto novo, što je još jedan deo slagalice, pod brojem 1, ono ti potvrdi da postoji šira slika. Sama činjenica da to nešto je već potvrda da postoji šira slika od tvoje, širi plan od tvojeg, i to je već zastrašujuća misao dovoljno, bez obzira što možda nisi još uvijek nisi ni upoznao. Druga stvar je što to nešto postaje ogledalo tebe samog. Ono tebi sad osvetljava sopstvenu stvarnost iz jednog novog ugla. I onda sve te neke obične stvari koje su bile date zdravo za gotovo, počinješ da misliš o njima na jedan drugačiji način. I odjednom ih dovodiš u pitanje. A čim ih dovodiš u pitanje, to je početak njihovog dekomponovanja. To je početak njihovog raspadanja. Znači, sekunde kada si ti to doveo u pitanje, više nije pitanje da li će se taj sistem srušiti. Samo pitanje kada će se srušiti. Znaš. I to je i onda taj mehanizam je nešto što je meni vrlo poznato i to je negde matrica po kojoj se ja ponašam. Ja konstantno, ja svako malo dekomponujem sve što sam znao i otkrivam nešto novo. Optimistično. Pa jeste optimistično na nivou pojedinca. Znaš, kako to preneti na nivo zajednice. Jer nekako ima taj kao neka matematika, da li je kombinatorika, verovatnoća, ali tako nešto, to sam slušao negdje, eto vi što je taj podcast. Slušao sam podcast da su mi objasnili. Nešto kažu, sad ja mogu ti kažem što je pointa toga, ali ne mogu ti kažem ni na čemu se tačno radi. Ne. Kažu, imaš, ne znam, 100.000 ljudi na nekom trgu koji protestuju. Znaš, i kaže, možemo da predvidimo ponašanje mase. Ne možemo predvidjeti ponašanje svakog pojedinca. Razumeš? Znači, postoji verovatnoća i verovatnost i predvidljivost projekcija u velikim grupama, ali ne postoji projekcija unutar svakog pojedinca u toj grupi. Znaš, e to je ono gde se sad razlikuju stvari. Znaš, narativ se na nivou populacije kontroliše. Na nivou pojedinca ne može. Mi možemo da promenimo u ovim konkretnim slučajima koje govorimo o živote pojedinaca. Kako da promeniš život cijele jedne generacije. Znaš, kako da taj isti mehanizam se desi u svakome od nas. Ne reče nam kakvu školu sanjaš za svoju čerkicu. Sanjam školu koja neguje sve te bazične elemente i obezbeđuje u nekakvoj koegzistenciji sa svakodnevnim životom, alate da ima slobodu izbora. Znači, da ima sposobnost da se suočava sa problemima. Znači, ja ne mogu, ja ne želim da ona provodi vreme ono besmisleno, naš, trebajući da bi ostvarila kvotu, da bi mogla da upiše dobar fakultet negde tamo, znaš, ili tako nešto. Da bi mogla da radi ovaj posao, mora da se desi ovo, da bi se desilo ovo, mora sad da ide na časove klavira, na časove engleskog, na časove matematike, da se sipa lopatom ono, ta vrsta tereta, znaš, i da konstantno živiš u strahu, da negde ne skrene pogrešno, da to negde taj ventil ne izbije na ovu ili na onu stranu, i da je konstantna represija i pritisak i breme, ono, da li će to moći da se desi, i da razmišljam kad počnem dete u školu što će se desi u školi za početak, znači, od toga da počnemo. Nego da može da se gaji, neguje radoznalost duha, sloboda izbora, pravo na grešku,
Da, naš, i da gradi bazu za dobro razumevanje stvari i građenje samopouzdanja. Ono, mislim da su to, jer stvari koje sam ja recimo primetio kasnije putujući i radeći za veliki broj jakih zapadnih firmi, znaš, gde sam radio sa Englezima, sa Amerikancima, sa Francuzima, sa, znaš, ono, zemlje krupnog kapitala, nazove ih tako, nismo ravnopravni. Znaš, nismo ravnopravni. Ni u poslovnoj komunikaciji, ni u idejama, ni u mogućnostima da ostvarimo svoje, ali nismo ravnopravni ni u odnosu sami prema sebi. Znaš, vrlo često sam se sretao sa time da mislimo da nismo dovoljno dobri. Znaš, da moramo konstantno da dokazujemo da jesmo. Znaš, da je tamo negde trava zelenija. Znaš, da su oni tamo negde sposobniji zato što dolaze iz moćnije zemlje. Znaš, da postoji taj odnos inferiornosti. Znaš, postoji jedan određena doza servilnosti. Znaš, da mi nismo dovoljno dobri za njih. Da mi u njihovim očima moramo se dokažemo, a ne oni u našim. Znaš, da je uvek ta dinamika moći drugačija. U poslovnom okruženju je to jako izraženo. I to se negde prećutno potvrđuje kao nekakvi postkolonijalni odnosi, znaš. Tako se, tačno se vide ovi koji dolaze iz kolonialističkih zemalja i oni koji dolaze iz onih koje nisu. Kolonializirali. Mi koji živimo u koloniji to znamo drugo. Znaš, to je jedna stvar. Ne želim da moje dete bude manje ravnopravno. Znaš, imaš ono... Znaš, svi smo mi ravnopravni, ali su neki ravnopravniji od drugih, znaš, tako da to je jedno osjećanje koje znaš, želim sistem u kojem ćemo ih naučiti da su ravnopravni, znaš, u kojem će da bude diverzitet, u kojem će da upoznaje najrazličitije i razumeti da je različitost velika prednost. Ne na onom pojeftinjenom nivou. Ne na pojeftinjenom nivou, nego zaista. Iskonskom. Nego zaista, znaš, ono, da kad se tu pop kultura uveže, znaš, posmatram te klince koje odrastaju po tim zemljama, gdje ima puno, znaš, oni se razumiju od kuhinje, na pokupe gomilu jezika, fraza, kulturoloških stvari, to se sve uzidava u njihov nekakav identitet, gdje mi je sve to potpuno normalno, znaš. Gdje neće posmatrati sebe kao drugog i drugačijeg, znaš, to mi je važno da shvati da ima jednaka prava i da se odnosi prema tome kao da je to zaista tako, ne da je samo na papiru. Tako da, znaš, i sa aspekta rodnog, i sa aspekta etničkog, i, znaš, verskog, i bilo kakvog, to je fora, znaš, da je zaista to... Stanje uma, vada. Stanje uma, da. I da to bude jedna dvosmerna ulica, znaš, da i ti nastavnici i ta deca nekako... Znaš, u nekakoj zajedničkoj dinamici zajedno rastu, znaš, da postoje mogućnosti za unapređenje, za usavršavanje, da je nekako više, aj sad da kolokvijalno to nazovemo, da je više koncept gimnazije nego srednjih škola, znaš, da, znači, nemoj strukovno da me usmeravaš u 15. godini. A dualno obrazovanje? Usmjereno na tržište rada, Znaš, takve stvari. Mislim da je važno da se ono, da se vratimo malo tom antičkom principu čovjeka, da sve ga znamo pomalo, znači da imamo mogućnost izbora. Tako je. I da možemo da određujemo u radoj dobi nekome put. Ma odmah i u sistem, čim 6 mjeseci. To, znači. Čitaš li? Poklone drugo. Imam. Čitaš li čerkice? Čitamo svaku noć pred spavanje, čitamo, to je omiljeno. Mi smo razmišljali, nismo puno razmišljali iskreno šta da ti poklonimo. Krenuli smo da ni lame stvari kao kreni, Sarajevo kocka, nešto, jazz, kafa, ništa. Onda smo se obratili našim... Vučko, nešto. Romantika, all together. Mi smo se obratili našim nastavnicama u zajednici, a ovo ti poklanja odgajateljica, jedna iz Zenice. Ona je pobjednica na našoj nagradi za inovativne nastavnike, to smo uveli. Ne da bi nagrađivali, nego da bi vrhunske prakse pokazali, inspirisali druge. I ovo je reflektivna slikovnica, koja je onako primjerena za tvoju čerkicu od 2 i nešto godine, u kojem ona svašta može da uči. A ovdje je tvoj... Wow, čovječe, vidi ovo. I nisu tako znači ovo napravila za tebe. Tako hvala ti za to. Da curka može, djete može da uči slova, može da uči nivoe, slaganje, sitnu motoriku. Ako se skida s pelena, može da to vježba ovdje. Da, sad smo u toj fazi skidanja. Sjajno, sad smo u toj fazi. Tako, napravili smo ti nešto, nije stereotipno, vrlo je divno. Divno, čovječe, wow. Ali kako se zove? Nisveta Kozlić. I napisala je jedno,
priču o Leptir i to ti poklanjamo, njenu knjižicu. Divna jedna nazva. Mislim, ima i hiljade, ali uspjeli smo ovaj put. Iskustvo sa dječakom iz vrtića. Hvala, gdje, hvala, ni sveta. Dakle, sjajna priča, to vidjet ćeš ono, sa djetetom koje je zaista imalo. Imamo još jedan poklon. Ovo je idealno, ovo je sad idealno za zvuk. Ovo je za mikrofon, naš, ovo je za mikrofon. Nek bude, ali izvini. A ne, nije problem u nama ovdje, nego ljudi koji slušaju. Wow, da li me zezaš? Ne zezamo te, ovo je Adelina. Wow, čoveče, pa šta radite vi? Prva registrovana lutka u BH. Ovo radi druga naša odgajateljica iz Travnika, Adela Dobrić. I napravila je čitavu priču sa ovim lutkama. Pritom ovo nije reklama, ovo je tebi poklon, evo za Adelu. Biće jako drago da ovo tvoje čerkica dobije, vidimo, ali ona ima mnogo aktivnosti koje možeš da radiš sa Adelinom, tako da od nekog emocionalnog razvoja do isto stvaranja povjerenja ima set aktivnosti koje idu uz lutku Adelinu i bit će nam drago da i nju. Wow. Stvar tebi i ženi nismo ništa poklonili, samo smo djetete poklonili. Nema veze, ne treba, mi imamo sve što nam treba. Starski. Ovo ide, a mislio sam tamo da stavim u svoj podcast studio da naš stoji ovako da reklamiramo, ali nema veze. Malo će da stoji, malo ćemo da se igramo. I nek se igra. Važnije nam je to. Važnije nam da se igra, naravno. I hvala puno. Nema na čemu, druže. Hvala tebi što si se ovako iscimao da nam dođete. Zaverite, meni je ovo zadovoljstvo. Znači, jedna stvar je to kao kako nekako u životu... kad počinješ da osvešćuješ neke aspekte sopstvenog života. Znači, ja sam jako dugo bežao od svih ovih priča i od svega ovoga i onda sam gradio reputaciju sebe kao nekoga koji je šta god, znaš, ali sve samo ne to. Znaš, bežao sam od sopstvene istine zato što sam je se stideo u velikoj meri. A onda s druge strane, nekako se nagomilaju sve te sumanute priče, ne deluju ti stvarno. Znaš, meni moja sećanja više ne deluju kao istinita. Znaš, vrlo često se osjećam kao da lažem ljude. Vrlo često se osjećam kao da varam ljude. Vrlo često osjećam kao da je sve ovo što radim, znaš, ono, sad će neko da me provali kako sam fake, znaš, sad će svi, znaš. I između ostalog, moje ovakvo pričanje priča je također moje sopstveno suočavanje sa onime iz čega sam došao i pokušavanje da sklopim mir sa svime time. Tebi hvala da priči, jer misli da će ono, u ovom svemu što si izgovorio, naveo, prisjetio se ili naveo sve događaje, pomoći nekome drugome. Kako se zove? Adelina. Adelina. Dakle, pomoći nekome drugome. Dakle, možda ima sad klinaca ili priča ili nekoga ko će dakle, da vidi, da kaže, da potraži pomoć. Da ćemo imati još više nastavnika koji će prepoznati da nekome eventualno treba dati knjigu, da nekome treba dati dodatne čase, da nekome treba pokazati. I to je ono što mi na kraju, kad podvučem crtu i kažem sebi šta mi je nedostajalo najviše u tom periodu, kada sam u tom periodu usamljenosti, znaš, da vidim da nisam sam. Da. To mi je falo. Znači, i zato je to je jedan od razloga zašto, kao bez obzira što mi je vrlo često i teško da pričam o svim ovim stvarima, zašto pričam o njima. Znači, se nadam da tamo negde je ono neko ko sluša, znači sam, nisi sam, nisi sama. Znaš, ima nas ono. Da, ima nas i koji smo preživjeli, znaš. I nije nam loše u životu, znaš. Hvala ti. Hvala vam. Hvala. Kolega Namir Ibrahimović, hvala ti što si radio, druže, za ovaj 1. maj. I hvala ekipi, hvala Imeru koji je opet, svi su radili da te dočekamo, hvala tebi na izdvojenom vremenu. Hvala tebi redivno. Hvala meni, mislim. Hvala supruzi što je sve ovo organizovala. Hvala Dejanu Iliću, bez kojeg drugar Galeb, stvarno nismo te ni predstavili, čoveč. Kakvi smo amateri. Potpisat ćete u montažu. Hoćemo Galeb Nikačević. Hvala što si bio u najneslušanijem podcastu u BH. Sa najslušanijim, najgledanijim podcastom. Da, ovo je baš super, ono, kao dvije krajnosti, potpuno, carski. Zadovoljstvo je moje, bit će ovo. Biće ovo slušano, ne brinite ništa. Hvala. Naše je da ovakve teme učinimo zanimljivim. Da. Hvala puno. Hvala vam. Ćao. Ćao, čao. Večeras ste nas gledali. Možda drugi put nećete. Ono što je preduvjet da biste nas pogledali, da biste nas vidjeli, Nedime je... Subscribe, odnosno preplatite se na naš kanal na YouTube.
zove se Coi Step by Step i treba da kliknete dole, u crvenom piše subscribe, subscribe, molim vas. Ukoliko do naredne emisije 50 vas ne klikne subscribe, vjerovatno nas više nikada nećete gledati. To je to, fajrant.